Dobro večer i dobroći gledalci Eurosa na još jednom live streamu i upravo sam provalio da je realno IBL finale gotovo. Tako da ima i toga, ima i toga, ovo ćemo da skinemo i sada je valjda sve ok, kliknut ćemo save. Pa 10 ljudi što ima, dobro večer i evo nas na još jednom live streamu, spremni smo da pokidamo. Ušli smo u seriju za Diamond Trojku igrajući ništa osim Caitlyn, tako da postoji veoma realna šansa da će danas igrati samo Kate. A prvo si pozdravio pa ćemo vidimo šta i kako, brat Milan, Pavle, Dante, Srđan, Mihajlo, Torlo, Mihajlo, Antonio, Dušan, Rale, Goče, ili ti Goce, mislim da je Goče pošto je brat Makedonac, Nikola, Matija, Hevdet, Kristijan, Milan, Aleksa, Lazar, još jednom Aleksa, Retar, braća, Uroštalo, Prančini, Marko, Nikola, Dragan, Uroš, još jedan, Petar, Luka, Rale, Gor, danas Uroši dominiraju, Uroši, da. Bojan, Džemil, Sin, Majk, Bandit, Unknown, Amin, Cićo, Dimitrije, Majko, Goče, Šone, Lager, Jovan, Amer, Vuk, Kamin, Milan, Mihajlo, Aleksandar, Mate, Bosana, Stojhi, još jedan, Milan, DJ K7, ok. Timo, Pavle, Boris, Milan, Pule, Mihajlo, Dino, Milan, Srđan, Aleksa, Ultimate Cat, Sveg Nation, Milan Begota, Petar, Tome, Marko, Lazar, Lazar, Veselin, Isak, Uroš, Kirku, Sićo, Dani, Spaske, Stefan, Ivan, ljudi, dobro večer i dobro naš jedan stream. Idemo pravo u klijent i također, kako li ćemo klijent, ovo ću vjerojatno reći nekoliko puta tokom današnjih dana, kogod je member, proverite member tab, je malo iznenađenje za vas, a mi ulećemo polako odmah u game, u stvari moram prvo da imam mečki istoriju ako mi radi, vjerojatno ne radi, a možda i radi, ko zna. Spaske, ali već si napisao unaprijed, to se ne računa. Tako da, ništa od mečki istorije, ja sam teo da vam pokažem kako sam igrao ovih dana, ali nema veze. Pokazat ću vam game. Taman reporta Šika Disconnect. E, ljudi, znači, ja, ne znam da ste mi, jeste mi videli Instagram šta sam postao to veče? Ja sam vrišto, breć. Ja sam bukvalno vrišto, sinoć, znači, vi niste svesni. Sad ću vam ispričati priču. Za vas koji niste ispratili Instagram, znači, šta se izdogađalo? Kao što vidite, u serijama sam znamen 4. Sinoć, kad sam završio stream, znači ništa, prso, prsni serveri i ništa kao što ću radim, prsni serveri, idemo offline, znaš. I stoji mi reconnect. I nisam kliknuo reconnect. I ja šta ću, rekao, ajde izađem iz gejma. Alt F4 lupim, izađem iz gejma i rekao, ajde prvom da se reconnectujem, da prvom da vratim nas do game. Ja kliknem reconnect i bukvalno uđem u game. Viktor je bio u gejmu i Mastery dopisuju se u wall chatu. Viktor puša top, Mastery puša bot i kucaju u wall chatu jedan s drugim. Ja gledam i reko, šta se događa ovdje, zašto mi je Viktor u gejmu, zašto mi je Mastery u gejmu? Ja se reconnectujem, imao sam mislim full build Caitlyna i popriječu sam jak, a znam da imaš da mu bi 1-1. Ja, brate, šta ću, a idem polako uzem red buff, polako krenem da pušam mid. Nakon desetak sekundi vidiš Miss Fortune koja kuca u ovom chatu, what is this hex, znaš, MF u fazonu, ja ne znam šta radi MF, nebitno, ona se reconnectovala. Trebalo je malo da poče da se kreće, ali pita šta su ti hakovi, ja šta ću, idem puša mid, ja puša mid, Viktor puša top i puša bot, nemam pojma, MF vidim da se vratila. I brate, ja puša mid, ili Alistar mi se reconnectimo, sam Alistara, sećam se. I šta mi radimo, Alistar krene sa mnom da puša mid. Umeđu vremenu reconnectuje se još neko. Tipa reconnectuju se dva lika. Viktor kod inhibitora, ja kod inhibitora. Viktor ubije dva lika, 1-2. Šta? Kako? Koji ne radi? Hvala što si me prekinula. Uglavnom, pošto je match history ne radi, zašto sam i počeo da pričamo o priču, a nisam pokazao replay, hvala ti, klaro. Šalimo se, moramo da je trolujemo. Ne znam gde sam stao, znam gde sam stao. Uglavnom, Pazite dalje, šta će dogoditi, moramo završiti priču. Uglavnom, Viktor, ne mogu da vam pokažem ništa sad, match history jer je peroni. Viktor ubije dva lika, Mastery mi se flashuje na facu. Umeđu vremenu, Alistar ulazi i CC-uje ga, je se flashuje out sa 5 health, ja se flashujem za njih, ubijem ga. Za njim, ali ubijem ga. Umeđu vremenu, Viktora ubiju, Alistar ubiju, ja ostajem sam. Pušam bazu, ne mogu pokažem replay, ne radi. Pokazat ću vam jednog dana, ostari ako se... Fiksa sutra, pustit ću vam replay. Znači, pušam bazu, moj Alistar umire, znači MF ga ubija. MF ima 100% health, full health je. Ja postavio jedan trap, kako je ubila Alistara, stalo moj trap. Ja jedan basic, ubijam, znači MF stavljam na 30% health-a, ona mi prilazi, ja nju basic, ona mene basic, moj basic krituje, nje ne krituje, ja nju ubijem i završim sam. Nexus, braćo, vi niste svjesni koji je to bio finish. I ne znam da li sam u životu bio tužniji što nisam kliknuo start recording, znači nisam morao streamujem. Da sam samo kliknuo start recording da ste vidjeli taj finish, braćo. Ja sam vrištao. Znači, Klara me gleda u fazonu šta je ovom liku, ja sam vrištao, braćo. Vojne pas nisam kupio još, nisam. Kimi Lagano, Hamzo Pronz, pozdrav, influencer, svi. Moram malo podržim braću koja mene podržavaju, šta je Rajn, brate.
to je kako mi radimo stvari. Banovat ćemo Pajka, zašto je Diana banovana? Evo, dobijemo gim. Inače, šef je 10, također proveri community tab. Influencer, svi, brate moji, svi. Svi koji su sad, zato sam stavio u community tabu da prvo vide svi koji su sad. Ispoštujem braću koja su me podržala, da bi me podržala. Ja sam našao način vama da vratim, na poprilično cool način. Tako da imam dobru količinu toga što dajem, pa ću prvo da podelim vama koji jeste, pa ću posle kažem public ako mi ostaneš neki kod. Na isto je. Kod odličan. Ave, pozdrav, što se dešava s Valorant Closed Beta? Ljudi, čitajte mi Instagram. Znači, Instagram/ANETV, sve vam je brat napisao na vreme. Znači, nemate frke, braću. Sve sam vam stavio u story, čim sam pročitao. U suštini Valorant... Došle su neke nove informacije, došle su neke nove vesti vezano za Valorant. Tako da u suštini nove vesti, sad pazite ovo, jeste da prošle nedelje je bilo testiranje Valoranta. Ne znam, nosim neku majicu random, bukvalno sam ju kupio za 400 kinti u najbližem tržnom centru. Znači, prošle nedelje, od 23. do 20... Ja gledam, reko, šta je sad? Ništa, riperoni, ovo ćemo morati ovako, samo da ispišemo nešto i to je to. Trebao bi da pikam heroja. Ljudi, samo da vidim da li se nastavi tradicija. Znači, ko je gledao stream prošli put, razumet će me, moramo se vratiti na novi skin. Palio live. Pišem. Okej. Okay. Ja još gledam, reku, what the fuck, šta se događa? Ne, reku sam stavim ovdje negdje, ne vezi. Ček, osam se iscimo, brate, znači gledam zvuk i u fazonu sam, what the fuck, šta se događa ovdje, brate? Not like this. Ljudi, nisam izgubio game od juče, znači moramo da nastavimo da lomimo, okej? Okay? Jako bitna stvar, moramo da nastavimo da lomimo. Da li izdivizi ima šanse nešto veće od DBL-a? 100%. Let's material VZZ guarant. Brat, dule me da faka... donira 4000 dinara preko super chata. Dule, brate moj, hvala ti puno. Šta ćeš sa 100 evra? Nemam pojma. Stvarno nemam. Nemam predstave, nemam ideje. Idemo na Fleet Footwork i dalje idemo da bockamo ove na botu. Klara je na Discordu, gornji desni ugo, nađite i to je to. Govorio novo po ono, nema veze. Mislim da je bukvalno brat VZZ Let's AD Carry materijal. Definitivno. Da li se raditi UGG? Nekad, ljudi, ja se nadam, nemam pojma. Moram da igram ovaj skin. Ko je gledao prošli stream, razume zašto ovo igram. Ovo su serije za Diamond 3. I zadnjih 5 gameova koje sam igrao 100% vidite na Caitlyn, tako da moramo da nastavimo fokus. Mišljenje o finalu, ludnica. Ludnica, Đorđe, veliki pozdrav. Ozbiljne ludnice je bilo finale, meni je bilo uživanje da gledam. I zaista, nemam pojma, bilo je, iskreno vam kažem, vrištanje. Kaže, poslam poruku, nisam prijatelji, influencer, javi se u members only chatu, Da, ne moraš da budiš prav, možeš samo da se javiš u member chatu i lagaci. Kaže, končno mogu snipati se uzeti 3 igrači, a Mihajl, budi sa mnom u ekipi, molim te. Da ne moram da ti uzijam LP, šalim se, naravno, vjerojatno bi me dobio, ko će ga znati. Ivane, lagana priča, najbolji midlane champ, ja volim Korkija, brate, ja mislim da je Korki fenomenalan. Napokon nije bilo 3-0 u finalu. Ljudi, moje mišljenje je da je LAN finale, da je finale bilo LAN, bilo bi 3-0. Tako da, to je neki moj predikt. Da je bilo LAN, 3-0 sigurno. Drugi game, ljudi, znači kad je bilo 2-2, ja sam u fazonu, a u braću, napeto, veoma napeto. Da li moguće ono sad sam u Windows 7, nemam pojma, brate, iskreno ne bi znao, Windows 7 ne koristim baš odavno. Begota, lagana priča, moram malo se podrže braća. Loš predikt, pa dobro, rekao sam 3-1, bilo je 3-2, tako da pa sam pogodio ko će pobedi. Zašto na LAN-u 3-0? Ne znam, brate, to je kletva LAN-a, ja vam kažem, znači, EBL finale, LAN EBL finala se uvijek završi 3-0, tako da... to je neki moj predikt. Kaže, nemaju šanse Wizardzi na masteru, ne bi se složio. Kakav je Ivern? Mislim, Ivern ti je support jungler, tako da moraš da nemam pojma. Moraš da imaš neko ko nosi. Nastavio Valorant. Da, okej, upravo si, sorry, zabao sam. Veljeviću, desi, sad ću vam ispričam. Prošle nedelje je bilo testiranje Valoranta.
Za vas koji ne znate šta je Valorant, Valorant je Riotova pucačina, znači Riotov first person shooter koji funkcioniše kao Counter Strike. Napravio sam klip o Valorantu, koga zanimam te na mom kanalu, pa pogledajte ceo klip, objasnio sam šta i kako. E, znači, šta je fora? Prošle nedelje je bilo testiranje, ove nedelje, ne 7. 3. će streameri moći da streamuju ti koji su testirali. Ja nisam deo tih, znači to smijem da kažem na glas. Ja nisam deo ljudi koji su išli tamo ili testirali ili šta god, nisu radili su online testiranje. Tako da ja nisam testirao, nisam igrao Valorant i nisam bio u toj grupi testera. Tako da od 3. ti ljudi koji su testirali će dobiti njihove klipove i streamovat će klipove kako su igrali i pričat će ono kao kakva igra, šta misle, ovo ono. Tako da od 3. će biti streamova i od 3. do 7. ćete moći da dobijete pristup Valorantu tako što gledate te streamove. Znači na Twitchu, jako bitna stvar na Twitchu, na YouTube neće raj. Što je malkice ovaj unlucky jer mislim da ne znaju kako da konektuju YouTube i čitavu to foru sa accountovima. Tako da, u suštini očekujemo od 3. da vidimo kakav je Valorant od tih igrača koji su igrali. Igrači koji će biti prisutni koliko ja znam, ako ih pratite na Twitchu, bit će Team the Tatman, bit će Courage JD, bit će Summit, najvjerovatnije, bit će Shroud sigurno, mada ne znam kako će Shroud na mikseru, to je još jedno pitanje, to je baš zanimljivo stvari. Tako da u suštini bit će manje više svi veći FPS streameri, to je otprilike ono što... Nijem klinku, nemam klinku, bravo Ezreal, jako lepo. Da se pazim, ovdje bar je otišao. Tako da, čisto znate, znači očekujemo brda Valorant streamova od 3. i ti streamovi će imati dropove uključene. Tako da, poenta čitava je da spojite vaš Twitch account sa vašim Riot accountom i onda samo gledajući streamove imate šanse da dobijete access. Neće biti kijevi, također da znate. Znači, neće biti dobijete ključ, poukucate kod i puste vas u Valorant. Znači, 99% sam ja siguran da neće biti kijeva, nego će bukvalno biti samo klasika. Gledati automatski vam whitelistu account koji vam je konektovan sa Twitchom. Tako da, čisto da znate, od 3. već možete zaraditi access na Valorant. Ne znam koliko će dugo da traje, to sam ih isto, teo sam da ih pitam, nisam ih još pitao kao malo bolje razmislim Riotere, ali ne znam i da li bi ta info bio publik i da jesam da sam ih pitao, tako da ko znam. Tako da svakako, u suštini od... Neko je na botu, liko će se bije definitivno, moramo se pazivom brati. Dropac, brate moj, Doro došao nazad u membere, hvala ti puno brate na podršci. I pošto kante nismo toliko dugo, možda ćemo jednom Valorant, tu leži moja nada, da će bar Valoranta malo biti. Ovo je jako loš trade za mene bio iskreno, ne znam što sam ovo uradio, moram da priznam, ali dobro. Aha. Okej, vuče ono, ne moraš toliko jako. Nisam imao dovoljno cooldana da bacim Q odmah. Bilo bi po priču dobro. Ok, šta se radi? Bar smo uzeli Cannona, Bard ima plan. Warwick, vidimo da radi to, ali Warwick je Warwick, tako da on full health jer realno bole gubo igra Warwicka, živite život, treba mi još 250 golda za BF dropat, hvala puno na membershipu i dobrodošao nazad u Fenikse, jedno lagano hashtag dropat, podržite me na našem kanalu, dropat, hvala ti puno, brate moj, dobrodošao nazad. Iskreno želim, definitivno želim da dobijem BF. Ne, ne moramo, brati, ne moramo, beš. O, lik se upravo ubio, ne znam što uredim. Bukvalno, izi to maksimalno. Lik je napravio portal života. Nisam siguran šta je s tim bilo, ali ne veze. Ako ništa, imamo BF. Klauni najslabe karike u Wizardsima, pa ne nužno. Njihov stil je takav da klauni nadrlja u suštini. To je jedino što mogu da kažem. To sam pričao i u samom draftu. Kaže, member iz Tonksa, Puroše, mora malo, brate, mora malo. Moram da podržim braću ničim izazvano. To je najlepše podržavanje.
Kaže, Discord ne mogu pišem nikom, javi se samo u grupi onda, brati, je laganci. Da pričam, možemo izbjeno moj high ping, ali to moguće, da, igre posle 11 je laganci, brat. To je način da izbjegneš ping, da ne igraš kada je high ping. Jel da me desi? Kaže, najbolji sub sa hookom. Pa, ne znam, ja bih rekao trash, zašto hook prolazi kroz zidove, kao i blitz, ali trash je bolji. Trash je bukvalno bolja verzija blitza, ali mislim da hook kao hook najbolji je Nautilus, zašto je totalno broken, bukvalno je, apsolutno busted hook. Znači hitbox Nautilus hooka je nerealan. Aha, primio sam 100 damage-a da on ne bi uzeo klipa koji će uzeti svakako. To nije bilo dobro. Dobro, ja sam mnogo, mnogo jak, samo što moramo da nastavimo da šavujemo. Ne, prvi defeat na Caitlyn i ne igram više Caitlyn, mislim ne nikada, ali neću taj dan više da igram Caitlyn. Kad Valorant zvanično izlazi, ne znam se. Po Riotovim rečima, na leto. Tako da, ne znamo i dalje kad izlazi Valorant full, ali closed beta izlazi... Okej, Ezreal! Nije part, beži šta radiš, tebro, ubit će te! All good! Ja sam znao da mogu da ubijem Ezreal, zato sam se zaleteo ko glupan. O! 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 Is that him? Is that Lebn? Is that Lebn, boys? Ouuu, Lebn, klasika. Klasičan Lebn, braćo. Nisam u Lebn nasumnio ni sekund. Znači, Lebn dominira. Well played. Well played Lebn. Odlično, odlično. Kamine, napravi, brate, napravi Discord i cimi Klaru, to ti je bukvalno besplatan program, treba ti 6 sekundi napraviš akant. Želim ovo ovde, odlično. I furamo dole. Ovo je bilo, mislim, pazite, ja sam ubio Ezreala, Wave puša ka meni, ovo je super trade za mene, čak i da Bard nije dobio kill. S tim što je dobio kill, 100 puta bolje, brate, kida. Aleksa, nema problema, brate, moj lagana priča, hvala ti što me podržavaš. Furamo pravac na bot, bacamo Q, ako možemo da... Možemo. Ne možemo. Uzmemo cannon, ali ne veze, to je Q. Ajde, Bard, imaš dovoljno armora, ti Ezreal ne radi damage ovdje. Bard mi je puno jak. Braćo, Lebn, klasična dominacija Lebn, nisam ništa manje očekivao od Lebn, iskreno vam kažem. Odlično, odlično. Zuko, bez pozdrav, kaže, sve jasno osim pusha na topu. Dobro, to je već... No! Ne, dobro. Okej, sve cool. Sad će Lebn da dobije Omnistone. I onda baci Q kada je zrao ba... Jeli, pogledajte, on je savage, brat. Ovo je lik. O, ne, više nije savage. Ne, boj! To nam je radio Bučko. Ne vezi. Ja sam malo kitizim to, nisam trao pokopim Huka. Osim Huka sve je bilo super. Malo smo gridovali. Klara je na serveru, s desne strane možete nađeti u adminima. Kao diđem iz Arona, igraju Malphite, brat. Lagana priča. Ziggs kida. Da, ljudi, base risovanje protiv Ziggs-a je jednostavno... Jednostavno veoma loše. Ne možete se base raceovati protiv heroja čija pasivna radi ogromnu količinu damage-a kulama i čije W skida pola, no, 30% health-a kuli. Tako da, znači, protiv Ziggs-a zvezda je mega izintovala taj split, ali dobro, dogodi se. U takvim situacijama, braćo, ono, jedna mala greška može skupo da vas košta. Ne znam gdje je trash ovdje, ali... U ovom bušu nije, ali bi već bacio hook 6 puta do sad. Želim da ga natjeram da baci kupa tek onda da priđem. Jedino što mogu da uradi da me dajvuju ovdje. To je jedini problem koji imam. Znači, potencijalno mogu da me dajvuju. Da. Oj, Warwick, kao što je napisao brat u chatu, da me gotivi, Euroš napisao da me gotivi, a ovaj drugi brat je napisao da ne silazi iz bota. Tako da, definitivno Vučko me obožava. I sad, ako znamo da će da me dajvuju, veselo sa Warwickom, braće, veoma veselo sa Warwickom, sada ćemo basicom malo vamo. I onda šavujemo tu. Malo njega isto iznabadamo.
Ne držimo se, popričat ćemo lagani. Kalu, brate moj, pa gde ste čoveče, nemate. Veliki pozdrav za brata Kalua. Kalu, dobro došao nazad u membere. Hvala ti puno, brate, na podršci. Mi ćemo disarmo bez problema na botu. Ova dva lika misaju, što u stvari ne valja za mene, jer ne sam da priđem tu da sve dok njih ne vidim. Tako da to je malo, malo više unlucky, ali dobro. Čini se da je Bard mrtav, da? Bard je rip, a Zek mora da beži, dobro. I ovo će najvjerovatnije biti njihov drugi Drake, mislim da to ne možemo da kontestamo, tako da Warwick je trenutno mali problem. Jedino što možemo da radimo ovdje jeste da ispušao možda malo lane i to je to. Warwick nema ulti, vidjeli smo kako je bacio ulti na Barda. Tako da uzmemo to i u suštini begamo nazad. Imam 100 mazor, popričao sam jak, tako da se vraćamo nazad. Kalu, brate moj, hvala ti puno još jednom, brate, na membershipu i dobro došao nazad, brate. Čovjek je, Kalu je moj OG brat. Kalu je OG brat. Idemo na kontrol, idemo dole, kako ne znamo Kalua, brate. Kalua, svi znam. Kaže, po meni je Crvena zvezda više zaslužila i Masters nego Shines. Pa dobro, drugačije, drugačije ljudi... se sada kvalifikovalo, tako da šta radiš, znaš. Da se kvalifikuju dvije ekipe iz finala, onda regularni deo ne bi ništa značio. Tako da meni se iskreno više sviđa ovakav sistem kvalifikacije, iskreno ti kažem. Kaže, Lexa, vraća se petom Instagram, membership drugom kanalu. Lexa, lagana priča, brat. Hvala ti puno svako. Idemo do laganih 100, verujem. Trebamo samo da nastavimo pušanje ovdje. Ezreal ne želi da bude na botu zbog toga što ne može da linuje toliko lako protiv mene. Thresh do duše. Odlično. Nice! Ok, ovo sam definitivno htio da dođem. O? Stižem ga. Haha! Storm Razor, braćo! Storm Razor, o tome vam pričam. Nice! Bežimo nazad, to je to. Samo mi treba prokojem ovo zbog Warwicka, zašto Warwick može skoči preko, tako da Barde, ako hoćeš, nećeš. Dobro. Odlično, idemo okolo, kuko obožavam. E, pusti Storm! Ljudi, Storm Razor najjači item, ovo vam pričam. Storm Razor busted, mislim, dobar je Essence River, ali ono, Storm Razor, realno. Najbrži način da ne ovim ključeve pojmene, mi ga šarame, mislim, dobiješ ih puno, mislim, je to neki plan. Odlično, 9862 smo trenutno, uzet ćemo kulu, nećemo uzeti 5.14 minuta, nema šanse. Gledajte Armor Magic Resist kako skače, mislim da ne možemo 8 sekundi. Možda i možemo, ne možemo, ne. Najgore je što nemam kako dobijem DPS na ovoj kuli, gledajte ovo. OOOH! Neeeee, pa ona mi je ple... Čekaj, ja sam zbunjen totalno, jesmo dobili prije ili nismo? Ja sam totalno zbunjen, braću. Au, braću, begamo nazad, brat Kalu sa 3000 dinara donacijom u super chatu. Brat Kalu... Brat, je li ovo najveća donacija koju smo ikad dobili u super chatu? To je sad veliko pitanje. Kalu, brate moj, kidaš kao i obično, hvala ti od srca na velikoj donaciji. 3 soma donira brat u super chatu. Kalu, od srca ti hvala, mnogo mi donaciji. Ljudi, idemo jedno lagano srce u chatu za brata Kalua. Kalu, hvala ti puno. Ne znam da li smo uspjeli ili nismo ovo da srušimo na vrijeme, ali svakako, Kalu, brate moj, hvala ti mnogo mi donaciji, hvala ti mnogo mi podrsi. Brat podržava još od Patreon programa, tako da, Kalu, hvala ti puno, brate. Odjednom pravo si, šefe, ti si imao dane, šta? Zaboravila sam poslo. Šta si zaboravila? Klara je zaboravila. Nismo čuli šta je zaboravila. O, lagano, ovaj kill. Ne, nije kill. Haha! Gdje ćemo sad? Odlično, odlično, odlično. Ovo smo uspjeli, samo što moja ekipa malo umire, iskreno vam kažem, to baš nije toliko odlično. Evo me, dolazim! O, da, Zonja, to ti obično, znaš kako ti to pomaže protiv Caitlyn, da, odlično. Bam, okej, Vučko, i dalje dolazi Vučko, mi idemo na Vučko ide na nas, Vučko i dalje tu. Dobro, bukvalno pojmenujem što se događa ovdje, evo ga.
Mi ga jurimo i dalje. Dan šesti. Zek, čuo sam je, šta? Ne, ovaj bra... Ovaj bra... O! To mi reci! To mi reci, baki! U, ovo je bilo nice. Reverse net to trap. Stigli smo da konektujemo na vrijeme, braćo, lomimo. Idemo da nastavimo sa šavom. I idealno možemo da uzemo... Pa dobro, Ziggs ima W, šta? Ova kula je mrtva. Satchel? U, ne, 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 ovaj lik. Ooo, Anivija me toliko outplayovala ovdje, braću. Anivija mi je to uradila. Izgledao sam maksimalno za kulu i Anivija mi je uradila to. Ajoj. Dobro, dobro, vratit ćemo im. Sve je cool. Todor je desi, brate moj, admin je također. Dobro večer, kaže, postavite mene, bacite like, kaže, brat, dobro ljudi. Ako niste, lajkujte stream, idemo do soma lajkova večeras. I, brat, Kalu, holy, kaže, ako tri nije rekao super chat 5, možda jeste, KGGS. Juče sam dobio, igrao sam 5 gameova na streamu, samo Caitlyn. Mislim, to je bilo prvi stream, sam igrao samo Caitlyn. I dobio sam 5 od 5 gameova, brate. Sa 0 LP sam ušao u serije, brate. Samo lagana Caitlyn. Kalu sa laganih 5000 dinara, braćo, u super chatu odlučio je da brat prešao živ, brat prešao živo, šta reći, Kalu, brate moje, nisi normalan, hvala ti od srca na donaciji, hvala ti puno, podrži ljudi jedno lagano, još tek za brata, podržite brata Kalu, ako biće na kanal Kalu, hvala ti puno, brate moj, Kalu je odlučio da pređe igricu, 8000 donacija u super chatu, jednostavno, evo prilazi igricu, nema šta, Kalu, hvala ti puno, brate moj, nemam reći, hvala ti puno, brate, na ogromnoj podršci, stvarno nisi normalan. Nemamo E, do duše, ovaj nema pola healtha, tako da je okej. Ovaj ovdje, normalno, ovaj ima pola healtha. Što znači, igram previše agresivno, nemam flash, to je jako loše. Warwick će sam iskoči na glavu u jednom trenutku i da me pokida. Zašto mi kontestamo top kada je Drake up? Čekaj, šta? To ne valja, Kalu, brate moji, hvala ti. Puno što ti pada FPS, ne znam zašto, alt tabujem da vidim da li je sve okej. Ovo je Drake koji mislim da ne možemo da kontestamo, osim ako ga ne ukradim sa Q. Tako da... Ne, iskreno sam bacio malo ranije, vidio sam u jednom trenutku imao 180 healtha Drake, tako da... Ne, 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 ja sam mrtav ovdje opet. Ne, ova Anivija, ovo je faker. Mislim, Anivija mains, Anivija mains, zna da igra, svakom učast, help lead. Ja opet kažem, igram bez flasha, mnogo, mnogo agresivno, morat ću da prestanem ako želim da pobedim ovu partiju. Prefidan sam... Ali nikad ovakve stvari ne sam da radim. To ne valje. To nikako ne valje, braću. Još ako je member prešao igricu, zna se, admire da je member, Spax također, još jednom pozdrav za brata. Kalu GG, nije Kalu GG. Nije braćo Kalu iz Niš, nije Kalu iz Niš. Kalu iz Niš, ne znam gdje iskreno vam kažem, moram da priznam ovaj. Kalu iz Niš rekao je da nešto će da razmisli da igra opet. Pa sećate se, zadnji put kad sam igrao duo sa Kalom, tad smo pričali s njim, pitali smo ga šta ima, tako da ono, rekao nam je, kaže, bolje se Vizizija, mislim da Vizizija ne bi radio, 2-3 puta umiremo, ali dobro, tako da, ludnica. Komentar game 1-1, misliš onaj Ziggs push, pa mala greška, dogodi se, brate. U takvim stresnim situacijama ljudi prave greške, pogotovo greške u shot callingu, tako da, zato sam toliko bio impresioniran sa onim barom callom, jer u takvoj situaciji napraviti taj call nije toliko lako. Kaže, nismo što nismo u chatu, što ne bi bilo, brate. Ja naravno, ja gledam to sve vrati iz for laughs. Idemo na, ne možemo da idemo gore. Realno sam ovo mogu da početim 6 puta do sada, tako da ne veze. Ziggs je odlučio da sruši kulu. Mi smo ovdje u stvari, okej. Imamo Infinity u bazi, a ovdje žurka na topu. Ziggs, znači idemo na mid, trust, Ziggs. Ti ja, brat, ti ja, pushing power, to je to, samo dođi. Samo dođi basicu i 2 puta. Ne, ovo je Nivi, ne sam da priđem više, brate, vidim lika, mrtav sam, tako da mislim da ovo nećemo da radimo, to ne valja. Kad izlačenje giveaway-a, izlačenje, pa stavio sam na postu, brate, sad sam ja zaboravio. U srijedu ja mislim da sam stavio, u srijedu, da. U koliko sati, ne znam, počne Klara da izlači ljude, tako da vidjet ćemo kad Klara bude tela izvuče. U ponoć. U ponoć, uuu, neki late night giveaway, sviđa mi se to. Ne sam da priđem ove Nivi, bukvalno me plaši lik, ono, Zil Zep Bird u klanu Anivija mains, tako da... Meni iskreno nije svejedno protiv njega, moram da priznam. Imbiforce će dođe s desne strane da me ubije. Ne, Anivija, nemoj mene, brate. Nemoj mene, čoveče, skloni se. Marš tamo. Skloni se, čoveče, pusti me na miru. O, ne. Oh, dođe vola. Ne, oni idu na barna sad, 100%, što je neče. Dan 6. I dalje iz nekog razloga hvatam apsolutno sve na mapi. Ubili smo Borvika ako ništa, ali ne znam li Ziggs možda uradi bilo što sam.
Jer on ima... Pa ima 300 mane, bro, ti idi, zaustavi ih. Baci dva koji, to je to. Moram da prestanem da hvatam hukove, to ne valja. Kaže, radim protiv školu, gledam live. Lagana priča. Kaže, crveni chat, brat Kalu u prešu igricu. Madlife, nije, samo sam ja sadlife trenutno, vrati. Znači, bukvalno linarno huka, ja trčim isti huk. Not good, braćo, not good at all. Ništa, ako ste hukovani, ako vam stavite, ne možete dođete huk, postoji samo jedno rješenje. A to rješenje svako moram da kupim, zašto imaju Warwicka, jeste QSS. QSS mi vadi mi iz huka i prekida Warwickov ulti i prekida stanu od Anivije. Tako da, bit će mi jako dobro. Fantome, gdje si? Kaže, ono da Mador sam došao, ne care, brate moji, desi štima, naravno, uvijek si dobrodošao. Idemo do laganih soma, lajkama, čemu služi Access za Valorant? To, Access ti je pristup, brate. To znači da dozvolu da igraš. Jer ako ti akaunt nema pristup, nećeš moći da igraš Valorant kad bude beta. Znači, bukvalno ti se uloguješ i reći će, nemaš pristup. Tako da, da bi igrao Valorant, moraš imati akaunt koji ima pristup. Tako da, bez toga, ništa od toga, Klaro, čim završim, ustav, čim budem, sam kažem čim budem riknuo, neću da riknem, kakav je to, kakav je to negativan mentalitet, čim budem se riku olovo kad budem uzao ovu pentu, onda ću da, da zamenim member broj. 78 membera, ozbiljna priča, ljudi, Valorant će biti tryhardovanje, znači, znate da ćemo to da tryhardamo ko ludi, nego loše da uzemo ovu ovde. Pa ćemo da imamo. Đorđe Glej stream, najjači savjet, brate, nema šta. Idemo na ovo ovdje. Da li misli da Double je najuspešniji igrač na Balkanu? Ikada, ne. Perks ti je s Balkana, Perks je, mislim da je malo uspešniji nego svi ostali igrači na Balkanu, kolektivno trenutno. Ali, bože moj, sad polako se ljudi probijaju, idu... Dobro, on je ritmo 100%, sam pitanje ko će gubio, bukvalno. Okej, ćemo da imamo šta se događa. Da li je Mumu nerfovan? Makice, nije ništa strašno. Zek nam je tu, a Nivija je tu kao i Warwick. Okej, Warwick više nije tu. Warwick nije tu, sve je u redu, sve je cool. Imamo QSS koji će nas raditi iz nezgodnih situacija, ali morat ćemo i još nešto defensivno. Tako da idemo na bot, uzemo farm, uzemo QSS. Možda neki idealno cloak of agility koji mislim da neću vidjeti. Brat Ivos Freestyle donira 10 kuna kroz super chat. Ivos, hvala ti puno na donaciji, hvala ti da podrži jedno lagano hashtag Ivos. Podržite braća kanal, mi se vraćamo nazad, podržimo Caitlyn sa QSS-om jer intujem previše. I onda će sve biti u redu. Znači, kad uzmete ovaj item, stvari postaju mnogo lakše za vas i za vaš život u ovoj igrici. Pogotovo kad imaju Warwicka, nije Nivio, na Nivio je doktor. Večeras dominiramo, prvi game, brate, maintenance kaže došto ostavim like, maintenance, pogledaj obavezno community tab za membere. Warwick me ne voli, brate. Kampovo me ceo lane. Ezreal si iskreno makice i nafido, što je najgore, tako moram obratim pažnju. Hajde, dođi, trash, hukaš me ceo game. Trebao bi da si dovoljno raspoložen da baciš neki flash na mene, zar ne? Nea. Mislim sigurno će da proba da napravi play. Pomerit ćemo vision odavde, ovdje. Neće, nema šanci. Iako mi je našao net, imao sam cleanse, imao sam flash, tako da nisu stvari mogli na ubiju. Ne, Ziggs pujto! Ajoj, sran ga bilo. Kaže, pobesli Fatima, kako mi to lako zna se, kako mi to radimo, kaže brat, dobro, Resolve Domination, Dianico Secondary. Iskreno, ne igram Dianu toliko puno, ali mogu da zamislim da je stvar matchupa kao i obično takvim herojima. Ako imaš baš težak matchup, ideš na Resolve, a ako imaš lak matchup, ideš na Domination. Jer mislim da, sa Dominationom i sa, recimo, tim Sadenom ti uvek lakše da brstuješ ljude, kroz cijel game, jel'i? A ako ti je matchup baš nezgodan, onda odeš na Resolve i pokušaj samo preživiš tih prvih nekoliko levela dok ne naskiluješ do itema. Tako da, Sik, kažem, ne igram Dianu dovoljno, nisam 100% siguran, ali moj neki call je, moj neki call je to, da. Laganih 1000 golda, Anivio je ovdje. Sam rekao, braćo, QSS, da nisi imao QSS ovdje bi bio mrtav. A pošto imam QSS onda sam živ. Nekav dobar razvoj događaja za me.
QSS saves lives, kupite QSS. Mislim, spašava vaš život, baš ne spašava pretjerano ovaj nečiji tuđi, ali ono, mislim, vi stade carry, tako da. Ne, ova Nivea lik je bukvalno faker, bret. Nisam se zeznuli upravo, ćemo gdje. Ne, Vorviće, pa što to, što spašavaš svog saigrača, sram te bilo. Okej, bežimo nazad da carry difference, malkice. Jer sam ja taj adi carry koji ima QSS za razliku od njih. Ne valja, ne vidim ništa. Imam Q. Damage, jaje, Kaigana. To bi trebalo da bude cool kad bijete Anivino jaje uvek. Kaigana. 15-3 i Baron se spone za 27 sekundi. Da li imamo dovoljno vremena? Ja bi iskreno krenuo. Ja bih prvo da uzemo Barona, šta? Imam 2600, ali... Ne, okej, ne radimo. Zek se recallo, tako da... Ako Zek nije tu, onda ću ja se recallojem isto, pokupim neki item pa se držim opet. Ezreal je dosta jak, ali... Idemo ka tome da i mi budemo dosta jaki, to će biti plan. Fireken on tu Frogen smrfuje da znaš, kaže prva vaša fora, ima vremena. Znači da vam pomislite da Zvijezda možda bi finale, da, bi iskreno mogli da ode na bilo koju stranu. Ja, što kažem na kastu, iskreno mislim, znači, kad sam rekao nije ništa gotovo i serija možda na bilo koju stranu, to sam i mislio. Lagano je moglo se dogodi da Zvijezda bude pobednik KBL-a, tako da, zaista lepa serija. Zaista serija dostojna finala, ono, gledaš i pojma nemaš ko će biti pobednik, ko će biti gubitnik. Ne znam da li želimo od Rejka. Ja imam QSS, nemam flash, to je možda mali problem. Zašto mi QSS ne daje movement speed? Znači, tek kad uzem Mercurial Scimitar, onda dobijem movement speed. Tako da, pingovat ćemo ovo, to nam treba. Preko potrebno na Caitlyn, moja ekipa se bije, izgleda. Ali... Pogledaj, ne, Anivia je... Anivia je faker. Anivia je fakeroni. Okej, dobro. Tica, možda? Dobro. E, iskreno, ova Anivia je mnogo dobar igrač. Ok, igra lepo Anivia, to sam teo da kažem. A Ezreal je ostao bez pola healta. Ćao. Haha! Basic attack! Sve što vam nekad treba kad igrate AD carry, jedan dobar basic attack i to je to. Da li je Anivia zna gdje sam? Naravno ja zna video me. Ali, ček, možda možemo uzmemo drink. Realno, dva infernala, bit ćemo poprilično jaki. Sad već bacamo lagani fokus, braćo, lagani fokus. Evo je ptica još jednom. Trebali da rewardujemo ovo i da udarimo ovo ovdje, čisto imamo što se događa. Kako teška partija, sviđa mi se. Okej. Kako igrati Anivia u lane-u, ja se pitam. Tapiram sam ako AFK farma, što drži stanove za gank setup i to je to. Mislim da Anivia igra dosta pasivno, generalno, u lane-u. Moramo da obratimo par... Imam Heal 300, ali realno... Čak je pitanje što želim kao posljednji item. Mislim da čak želim Mercurial Scimitar... Aha, ok, sorry. Sve cool. Šta tačno radi QSS? Skidati hard crowd control s tvog heroja. Znati... Ovako, nacrtam sliku da ti bude prostije i da ti bude lakše da razumeš, je bukvalno Warwick te ulta, ti klikneš dugme i Warwickov ulti se prekinuo. Naprimjer, radi se bilo kojim drugim CC-om isto, znači nije samo za Warwickov ulti, ali u ovom gameu je to glavna stvar. Znači, bukvalno prekidaš Warwickov ulti. Znači, njegov cijel ultimate spell counteruješ s jednim itemom koji košta Q300 gold. I naravno, sam item je jako dobar, jer ako pogledaš ovo ovdje, ozbiljna priča, ozbiljni statovi su u pitanju, tako da... Veljović, hvala ti puno, brate. Još jednom, ako nisi, pogledaj member post koji sam postavio na YouTube-u. Tako da, Veljoviću, hvala ti, brate moji, na donaciji, hvala ti, porci, jedno lagano. Hešta, Veljoviću, podrži se, hvala ti, kanal, moram sam jednom rukom jer moram da klikćem na Ezreala. Ezreal je otišao na Magic Resist, to mi se mnogo sviđa. To znači da s 2-3 krita on je mrtav. Treba mi još 200 golda za full Scimitar, to će biti odlično. O, ne valja. O, baš ne valja. Imao sam QSS, ali... Ovo smo baš izintovali iskreno. Ne znam, imamo Ziggs, ne mogu... Ziggs, dođi, trust, brate, trust, samo dođi da ih bijemo, veruj mi.
Fizz je vjerovatno mrtv. Do duše, da, da, Fizz je definitivno mrtv. Ne znam da li imaju Vision. Kinevazi imaju Vision ovdje, imaju Vision ovdje. Dobro, Malkice. Malkice smo izintovali ovdje, moram da priznam, nije baš najbolji fight bio, ali dobro. Vraćamo se nazad i tružimo se. Kaže, cleanse, suppress, mislio sam na QSS, sam rekao cleanse, šta? Cleanse ne radi, da, cleanse ne radi. QSS radi, možda sam se pogrešno izrazio. Dobro, imamo Scimitar. Sad smo dosta jaki, imamo lifesteal. Možda recimo neki Bloodthirsty za kraj ne bi bio toliko loš. Kako dobiješ akaunt sa pristupom do Valoranta? Konektujete vaš Twitch akaunt sa vašim Riot akauntom. I gledate streamove kada dropovi budu enablovani. A to će biti od 3. Znači od 3. do 7. će biti dropovi enablovani i kako gledate streamove, tako dobijate pristup. Imate, imate jeli, šanse za pristup. Znači nije garantovano, ali kao ono. Popričaš dobre šanse. Novica kaže da ovisi sub od mene, Novice, hvala ti puno, vrte moji, dobro došao u community. Idemo na bot side, Warwick je veoma beefy, ali većinu magic resist orijenti sam, što je super. Trash će uletiti vjerovatno u ovaj ili ovaj trap. Da. Imamo QSS tako da smo ok, ali mislim da je Ezreal i dalje može da me brsta. Mi moramo se vratiti ovdje jer gubimo bazu. Tako da, ne znam zašto... Ljudi, Queen je prejaka. Mislim, nije prejaka, ne znam šta pričam. Klima bukvalno nije prejaka. Rotiramo se vamo. Ajoj, Ziggs, ne ti! Ne! To mi je uradio, nisam, ne bih ga ubio sa ultom, to je problem, jer je imao lifesteal, morao sam da odem na njega da bih ga stigao. Ne znam da li sam, jesam healovao sa full healtom ili nisam healovao sa full healtom, to je pitanje. Ok, Queen je mrtva sigurno. Ja mišljam da se treba bacim Scimitar za movement speed. Zek nema mane, više nemao kako da ubiju Queen, osim Barda koji ubija. Ok, dobije mane. Htio sam da kažem Fizz nema mane, ne Zek. Dobro, Ezreal nas je pošteno izdabado, moram da priznam. Da kupujem armoru i se ne isplati nikako. Što znači da jedina stvar koja ima smisla ovdje, pa da mogu Guardian tehnički. Jeste Bloodthirster. Nešto pametnije kupi nego Bloodthirster. Queen 30 sekundi, Ezreal 10 i Warwick koji je na Drake-u već. Mislim da je ovo njihovo, treći Drake za njih. Ju. Držimo se, braću, držimo se. Soma ljudi na streamu, napeta partija. Iskreno, ovo je solidno svakako, jer ako izgubim više neću igrati Caitlyn, a ako dobijem vodimo 1-0 u serijama, tako da je to win-win, ovaj game je win-win situacija. Uzmi Phantom, jer realno mogu sam i Phantom umjesto BT-a. Phantom će me staviti na 100% krita, ali ću izgubiti, šta, malo više AD-a. AD za krit. Šta znam, možda nije toliko loše. Lifesteala svakako imam, samo je pitanje kakav lifesteal želim, jer mi... BT-a daje ogroman lifesteal i daje mi shield koji imam pre početka fajta. Phantom mi daje samo clutch shield kad mi je najpotrebniji. Ali mi Phantom također daje movement speed, tako da to je još nešto o čemu moram da razmislim. Phantom mi daje movement speed. Iskreno mislim da je Bloodthirster bolji item nego Phantom Dancer. Treba postoji ovako, trepove na ulaze u žbunje, jer onda znamo da će ovaj lik da ostane tu. Kupi Guardian. Guardian će mi teško pomoći, ako mi ubi jednom, ubit će mi još jednom, to je fora. Mislim da jako retko postoji situacija da me ubiju jednom i onda me ne ubiju me drugi put. Mada možda i ne, ko zna. Jer ako napravim grešku i ostavim Anivia u životu, ja nismo izgubili fight, ja moram da ubijem Anivia. Level 16. Fizz je upravo dobio level up. Ne znam zašto sam wasteovao net ovdje. Sve i znam, realno Ezreal mi skida pola healtha sa... Op, nice. I ona je mrtva. E, Nivia, ovaj dan kad naučiti zoni ne radi ništa u Caitlyn. Apsolutno ništa.
Mislim moramo završimo game. Ne može Queen sama da završi game. Fizz je tu ok. Zek mora da tankuje ovo, Zek pravi grešku. Jer mi čim izgubimo creepa, izgubili smo brzinu pusha ovdje. Sad smo samo uzeli inhibitor i to je to. Baron je up za 15 sekundi. Mislim, nije idealno, šta radim? Rotiramo se ka njihovoj bazi, proveramo red buff. Ostavit ćemo trepove tamo gdje moraju da zgaze, znači recimo ovdje. Uzimamo im buff, jako bitna stvar da Ezreal ovo ne dobije. Ovo im rušimo ili im samo ne rušimo, da to je opcija broj 2. Ne, Warwick, ne, haha, ne. Izintovo sam game, brać, my bad. A, ne, to mi je uradio. Ovo je izgledalo toliko zabavno na hiljadu načina, bio sam siguran da možemo da ubijemo ovu queen. A, braćo, probali smo. Bože moj, nije loše da ja budem taj koji nekada bude razlog zašto gubimo partiju. To sam upravo uradio. Zašto se ne obrije, zašto mi se ovako više sviđa? I Klarino mišljenje mi vredno je više nego tvoje, tako da, da. Kako se teleportova na tebe? Warwickovo Q te prati, oni ne završavaju game. Ok, Bard je fake, nije faker, zašto bi svako uzeli Baron, nisu završili game, tako da. Warwickovo Q je kodirano kao basic attack. Što znači da kada Warwick baci Q, ako se flashuješ od njegovog Q-a, i dalje će da se flashuje za tobom. O, brat. Dobro. No, nice, dobijek je. Znači da možemo defom ovo, nismo dalje izgubili partiju, iskreno. Iako sam je izintovo popričao pošteno ovdje. Ja sam veoma jak i dalje. Ma koliko intovo, AD carry sam sa full buildom, tako da nije toliko Nije toliko strašno. Bilo bi super da možemo da uzmemo ovaj soul, Warwick je već spreman da se bija. Sa druge strane Ezreal je ovdje, tako da zaista moramo da obratimo pažnju. Jako loš ward s njihove strane. Napeta partija, vidim donaciju u super chatu, ali plašim se da pogledam na chat, braću. Ovo ne valja, ovo ne valja niko. Ezreal upravo uzim Infernal Soul, bukvalno možda me tu šato iz dva spela. Sale, pozdrav, hvala ti puno, brate, na donaciji, hvala ti puno podršci. Kakva napeta partija, smajtvet je bio 50-50, iskreno ne možemo da krivimo Zeka. Warwick je čak bio jedan level više, tako da 25 damage više na smite s njegove strane i zaista nije mogu da uradi previše. E sad, mogu da prodam boots za Phantom Dancer. To je jedina stvar koju mogu da uradim ovdje, da mi build bude još jači. Znači, prodam boots i uzem Phantom Dancer. Koliko mi je ovo pametno, nisam ja siguran, iskreno, ali... Ali s druge strane to želim da uradim. Boots za Phantom Dancer. Izgubit ću malkice movement speed, ali ću dobiti 100% krita i zaista ću biti mnogo, mnogo jak. Plus ću dobiti još jedan shield, tako. Tako da, ovo je max build, od ovoga više ne možemo da budemo jači. Stojki, dobro večer, opet Caitlyn večer. Čim izgubi njen, neću više igram Caitlyn. Ali ako pobedim ovu partiju, moram da poštujem Caitlyn dok ne izgubi njen, breće. Bloodthirster, mnogo sam jak. Imam 500 AD-a, 100% krita. Ezreal radi damage i on, naravno. Čak mislim da i on mogu da proda boots. Ne, ok, uzme Merc, nema veze. Merc boots je ok. Jer onda uzima boot specifično zbog value-a. Bard isn't-a. To nije bilo dobro. E, sad smo ga nadrljali. Ne mogu mi da pušaju nikako. Mogu samo se rotiraju na neki drugi lane. Trash je poprilično beefy. Ezreal me bukvalno ubija iz 3 spela, tako da zaista moram da obratim pažnju. Nice.
I dalje QSS, samo što. Dođi, dođi, nije, please. Please, brati. Trebao sam ranije da switchujem agro na queen. Sve sam odigrao jako dobro, osim kada što sam pustio queen da me ubije, jeli? Trebao sam samo ranije switchujem agro, bilo bi okej. Kako lep play za kraj. Nema veze, bio je jako lep play za kraj. Fora je samo što smo počeli da kolektivno bacamo game, jedan po jedan da pravimo greške. Doduše, znaćemo da imamo. 18 vision score, ako ima 18 vision score, Fizz, dobro, nije postavio vardove, bože ne. Oni ne završavaju game, i dalje imamo šanse da dobijemo. Ajjoj, brati. Okej, imat ću flash u sljedećem fajtu, nije loše. Uspjeli smo da otplujemo ovu dvojicu, trojicu, klenzovali smo Fear, jer Warwick nije imao ulti, tako da nije bilo loše. Nije GG još, nije GG još, mislim jeste GG, ali nije gotov game. Tako da držimo se, braćo, i dalje smo u gameu, bar smo ubili jednog čoveka. Sad nemam što da prodam, to je to. Znači ovo je kraj builda, nemamo više ništa pametno, tako da kupujemo Elixir of Raid i to je to. Uto Desi, Switch također veliki pozdrav, kaže, nerviram se umjesto tebe, što se nerviraš, bo ti nikom ne lep game. Ne prelepa partija, čoveče, što bi se nervirao? Nema razloga. Bukvalno, da čika što si napisao, to je to. To je što si napisao. Bukvalno to što si napisao, ništa drugačije nego konektuješ Riot account sa Twitch accountom, upališ streamove koji ti daju drop i nadaš se ćeš dobiti access. To je bukvalno to, znači nema... Ne postoji nikakva tajna, ništa da dobiješ access, nego bukvalno upališ streamove i nadaš se da ćeš imati sreće da dobiješ, da dobiješ drop. Bazu možemo skroz da zatvorim. Neko će morati, mislim trash ako je najpametnije trash, dođe stane i to je to. Ja im dajem farm, vidite, znači namjerno spuštam klipove lua, ali ne uzimam CS. A Nivio je predobra iskreno, mislim lik je 5-7, mnogo lepo igra. Uf, da je konektovo. E, ovo ne valja, iskreno, ovo je jako loše. Ja ne sam da priđem ovdje što Nivio ima ugo da me pogodi sa... Sa ovim... sa Q-om. Ne možemo, nema šanse. Ne možemo sa tri mrtve inhibitora da kontestujemo ništa. Pogledajte bocajcama. Jer, bukvalno da smo otišli se bijemo za barom da smo ih hejsovali izgubili bi game. A ovdje nas je Zek prikopao u zadnjem fajtu. Jer sad nemamo ni tanka, to je jako loše. Šta je ovo bio slow? What the fuck? Not like this, Ivos, lagana priča, brate, ne veri se ništa. Pričao sam o tome, ako se ne varam na Sapapu, da ću da se potrudim, eto da ispodržavam braću koje me podržavaju, znam da niko nije postao member zbog toga, ali eto mislim da je lepo kad mogu udarim tako nešto. Mislim da ovdje nema šanse da uradimo ništa, nažalost. Potrudili smo se, GG's. Dali smo sve od sebe, bila je jako lijepa partija. Kažem, braću, je realno i da smo se vratili i da se nismo vratili, iako smo tehnički imali one game pa smo ga izgubili. Game kao game je bio jako lijep. To je jako bitna stvar, tako da... Bile, realno braćo, bio je dobar game. Šta da se radi? Mi smo uspjeli da pobedimo, ali je bila jako lepa partija. I u novim vestima više ne moram da igram Caitlyn. Mislim, možda ću igrati opet, ali ne moram. Daćemo honor Zeku. Nemam pojma kome da dam honor ovaj game. Tako da je random osoba dobila. Ljudi, lagan GG's da vas postim još jednom obavezno. Ako niste bacili like, lajkujte stream. Ako ste novi na kanalu, također subscribeujte se. Podržite brata i idemo jako ka 56k. Jednog dana. Ma dobro, posvemljamo prije.
Igrao sam i rune peru u slosset beti, tak da znam svaku procedu. Čekaj, stani. Posle bete, malo sam zabao. Dobije jer poslijete slosset bete kod se docekat sjedecu, a pogotovo kod se docekat samu. Igricu da izate u beti tražim nesnovo. Okej, ovo je... Okej. Ovo je jedna stvar koja nisam siguran. Jer Klara i ja smo pročitali ono što piše na sajtu i imamo drugačije viđenje Valoranta. Znači, šta se događa? Ja mislim, opet kažem engleski, mi nije najjači u životu, znači nisu ništa specifično napisali. Ja koliko sam razumeo, closed beta će trajati do release-a. Ili će trajati beta x vremena i onda će biti pauza i onda će biti release. Tako da, neće ti trebati pristup kad se release-uje. Znači, kad se bude release-ovala ili počela neka open beta ili šta god, to je to. Svako će moći da igra. Klara kaže će biti jako kratka, ja mislim će trajati do release-a. Svakako, posle toga vidjet ćemo, ali mislim da neće više biti close beta. Mislim će biti jedna close beta, duža, malo, i onda da će biti full release. To je neko moje viđenje. Tako da mislim da neće biti velika pauza između beta i release. Banovat ćemo Dijano, Pčiha, hvala ti puno brate na naciji, jedno lagano, hiješte ga Pčiha, podaš te brače account, Pčiha, hvala ti puno. Klara kaže, dobro, kaže, reci memberima da pogledaju community post ili mail. Memberi, pogledajte community post ili mail. Zjederu, doroveče, također i ti, pogledaj community post ili post ili mail. Da se mogu dobiti skinu tako na drop nekad u kanteru, ne zna se sjede još, brate, ne zna se još. Možda ne. Zašto nemam free win u promu, ne dobije se u Diamondu, brate. Freewin su u promu dobija do gold, ili tako nešto. Vladimir kaže, hvala za reali, ljubi brat. Vladimire, lagana priča, ništa se ne brini. Ispunio sam sve misije, sad je 300 glasa, da li to nema više? Mislim da će možda biti iz nedelje u nedelju, Ivane. Svaki nedelje. Da li ću da pravim klip za prijevu za Valorant? Mislim da nema potrebe, iskreno vam kažem. Da vidjet ćemo. Kažem, tera bilo nedelju dana, pa pauza, popetne. Ja mislim da neće biti slučaj ovdje, tako da. Promijeni broj membera. U pravu si totalno. 78 membera imamo trenutno. Tako da, lagani klik. I hvala vam puno, braće, na podršci, igramo Red Side. Jungle nam je... Šta? Teleport Smite? Ko igra Teleport Smite u džungli? Shaco? Ne, Shaco je banovan. Ok, stvarno ne znam šta igra Teleport Smite. Još nisi uzao kamine lagano, imaš vremena, ne žurimo nikde. Koliko nas imaš 4 mjeseca, sjede oko 20-30, tako nešto otprilike. Da li mogu ponoviti streamer za... Ljudi, ne znam, ja pretpostavljam. Znači, to je ono što sam ja čuo koji su ljudi testirali. Znači, tek kada dođe 3. April, tek ćemo onda znati streamere. Znači, nećemo znati do tad. Ja samo pretpostavljam da će biti valjda Courage, Team The Deathman, Summit... Mada vidjet ćete, odjeti ćete na Valorant u Twitchu, vidjet ćete top streamere i bit će drops enabled i tu samo odete i to je to. Tarik, odlično ljudi, pa eto, bilo, baš sam se pitao kad ću dobiti ono free win u promu, tako da sad možemo se družimo, chillujemo, realno je nebitno koga de carry ovdje pikam, stvarno nije bitno, možda i jeste. Čekaj, support, ne bi trebao middle, ja sam zbunjen totalno. Možda je li kuzao Tarika zašto je video Dia Master je? Možda i toga ima malo, šta mislite? Dobro, Namika, Sadin, Syndra. Idemo na Luciana. Lucian sa PTA-om. Neće to biti poprilično cool. Takav Twitch, braću, Kasadina, jeste mi dobri. Da li će Valorant zauzimati puno? Iskreno ne verujem. I igrat će se na krompiru od kompa, tako da lagani ste. Protiv Kasadina vam treba nešto što ima instant dash, što ima jako brz dash. Da možete mu dashujete bar jedan ulti u late game. Ako igrate heroja koji nema mobility protiv Kasadina u late-u i nemate specifičnu itemizaciju da ubijete Kasadina, samo će da vas samo šatuje. Sad Lucian sve dok ne izgubiš. Ne. To sam samo teo skjeđen jer sam vezao previše pobjeda. Mada vidjet ćemo. Samo Hunter. Dobro ljudi, Valorant će biti veoma sličan Hunteru, tako da mislim da Hunterašima će se vidjeti... Svidjeti Valorant, bar ja mislim. Braćo, koji što krenuo sam Valorant, koristim Luciana, tru. Kako bi sam Klara na Discordu, s desne strane imaš bukvalno Klara. Ako odeš na desnu stranu, vidiš listu membera i onda vidiš Klaru, bukvalno Klara, ima dinosaurusa neko pored imena. Prva sam na listi. Šta? Prva sam na listi. Prva je na listi, upravo tako, bravo Klara. Koji si rankal to vest, ovo su serije za Diamond trojka. Valorant će moći se igra bukvalno na krompiru, braćo. Znači, Valorant će moći se igra na krompiru i što je još interesantno za vas kanteraše, ja znam da vas ima dosta u chatu, 128 tika će biti public serveri. Tako da nema 64 tika nigde, ranked partije, public serveri, normal game-ovi, sve će biti 128 tika. Tako da ja iskreno jedva čekam, braćo, i mislim će biti veselo.
Da li je Tarikov R isti kao Kaelov? Ne. Kael ulti štiti samo jednu metu i radi damage ljudima okolo, a Tarikov ulti štiti sve ona dva kruga i ne radi damage, tako da ima male razlike. Mm. Ali ideja je ista. Znači, ne možeš da primaš damage, ali dalje možeš da budeš kao kontrolovan. Mm. Malo mi je zabo chat i onda eksplodiralo sa 100 poruka. Šta bi sa prototip? Prototip? Šta? Osvijamo Balkan Zedru lagano, vrati. Da li Dor McKinnon Driven? Odličan, odličan. Da li ću imati isto FPS-a kao Lolu? Možda, pa recimo, recimo da. Da. Objasni nam zvezdin play po šumi u završnici Game 3. Pa ja mislim da neko mora hitno da ide do WC-a i onda je rekao u fazoru ljudi, aj puste završi game, moram do WC-a pa ćemo posle da ovaj igramo. To je moja teorija. Da li će biti još neki klip vezan za Valorant? Ljudi, bit će streamova. Mnogo streamova će biti Valoranta. Da se razumemo, znači bacam tryhard života. Ima jedna mala nesreća situacija, ali to ću vam objasnim posle o čemu se radi. Prvo moramo pozdravimo još jednog novog Feniksa, brat Paranoja, Trip Paranoja, fati puno brate, imamo na membership, dobro došlo Fenikse, idemo jedno lagano, hashtag za brata, Paranoja Trip, podrešte brate Žakava, Paranoja, hvala ti puno, 79. Feniks, ljudi, još jedan member, idemo na laganih 80, ozbiljna priča. Ozbiljna priča, možda idemo i do te stotke Paranoja, od srca ti hvala na membership, brate moj, i dobro došao, i htio sam da vam odgovorim što je mnogo alnaki za Valorant, tako da... Šta je broj? Čuli, ovaj lik zvuči kao astronaut, brate. Dobro, uglavnom, teo sam da kažem, EU Masters počinje 6. A Valorant počinje 7. Tako da ću ja biti blago tužan, što neću moći da igram... Zašto koristio kao megafon? Sad sam skapirao. Ovo je bilo veoma čudno. Bilo je zbunjujuće. Tako da u suštini, da, bit će veoma veselo. Holy, jel to da jopa, braću? Jel to... Jel to on? Ili to možda nije on? Ili to možda on? Ko će ga znati? Opa, brate moj, hvala ti puno na member. Ko ide dole? Pa šta? Aj, neću si igram, brate. Ovo nije u redu, smo promašili 3 mili klipa. Ajoj. Tarik je uradio više da je... Ne. Ajoj, brate, šta je on? Ja sam uzem Doran Shield i bio bi lagan. Stigli smo, braćo, do 80 membera. Jopa, hvala ti puno na membershipu, dobro došao u Fenikse i ljudi, idemo jedno srce za brata Jopu, pošto ne mogu se flexima ću promašiti, promašit ću creepa, ironično, promašit ću ga svakako, oni dobiju level 2 i mi sad moramo se pazimo ovdje. A dođo, ovo sam mlaže igrice. Ova Sindra me negotivi ni malo, a Nami me također negotivi ni malo. Like this, brate, like this, jopa, hvala ti puno i dobro došlo u Fenikse, ljudi, 80 membera, ne sam priđem u ovom wave-u, realno, malo smo htjeli da čizujemo i na kraju smo dobili ponosu zbog toga, ali dobro, nema veze, malo samo čekamo, plašimo se nekog flasha od Sindre, kapiram, i to je to, preveliki wave puša ka nama, tako da nije toliko strašno, samo mi treba da uzem XP od ova dva kripa, ali smo lagani. Dobro, veoma ne u redu. Znači ćemo ovako da uzemo ova dva. Čemo uzemo ovog ovdje. I onda će Sindra na stanu, zašto sad može, realno. Recimo na ovom klipu imala stan. Muk je AD carry-a pod gulom. O, nice, nema veze. Tariče, verujem u tebe, čekit ćem. Nema. Pa dobro, mogu se da bacim sa strane, ne veze, kaže što su dobri ovi emoji, jesi vidio brat. Inače, Paranoja, ti emoji su nacrtani od strane brata iz naše community-a, tako da to su custom, većina njih je custom. Taj flex emoji je bukvalno moja ruka koju sam... Uvatio sam screen i... Taj emoji i emoji sa mojom facom i očigledno moja faca, to niko nije crto. Tako da... nam je ovdje zezno, možda nije zezno. Da li je preživjela? Sram je bilo. E, Pujto, pusti me. Nije baš bilo pametno, bacimo dva summonera. No, zar ne, ali nema veze šta radimo sad. Ja sam veoma tužan. Ništa. Vraćamo se nazad, ja se recallujem, you can stay for XP, ili ne mora da ostane, nema veze. Svakako da, emoji su crtani od strane braće iz našeg community-a. I to sasvim slučajno, u stvari, sad ću vam pokažem priču za to. To su dva brata, u stvari, koje su, upoznao sam ih u Novom Sadu.
blizanci, jeli? I doneli su mi, ću vam pokažem, opa, jeli ovdje. Doneli su mi ovo, i ovo su nacrtali, što vidite. Či braća kidaju. Uglavnom, sad kad sam ovo pomerio, neću moće vratiti, ovdje je stajalo, verovatno. A možda i hoću, lagano, i kod 200 mehanike, i RL mehanike. Uglavnom, doneli su mi to kao poklon, jeli? Ja sam bio po zonu, ovu braću, ali vi kidate, mnogo ste dobro ono crtate, svaka vam čast. I onda kada smo dobili membership, pošto je to bilo recimo 2 mjeseca kasnije, smo dobili membership na YouTube-u, bio sam u fazonu, pitao sam Klaru, rekao, Klaru, ajmo mi njih da pitamo ako hoće da crtaju neke emojije, bilo bi baš fora, jeli? Da budu naši emojije, da budu custom. Tako da na kraju smo ih pitali da... Pitali smo ih, čekaj šta ko, pa ne veze, Sindra nema mane. Tu je. Možda nije to. Pitali smo ih da nacrtaju emoji i rekli su hoće, probat će što da ne, i ispalo je, znači, baš. Prelepo, također pored emojija crtali su i samu membership ikonicu. Kaže, koliko traje member? Ne, traje 30 dana od kad si postao member, tako da nebitno koji dan u mjesecu postaneš member, traje ti 30 dana, što je mnogo dobra stvar. I zato recimo, mi se mnogo više sviđa taj pristup nego oni u Patreonu gdje traje do kraja mjeseca. Znači, member, od kad postaneš 30 dana si member, bukvalno postao zadnjeg u mjesecu, nema veze, tako da... Jopa, dobro došli još jednom, hvala ti puno na podršci i svi novi memberi ili stari, pa ste opet postali memberi, istimajte Klaru da vam da rol na Discord, dobijete member rol. Nisam zavisna ni od čega, brati, meni je generalno super. Kako postati member, imate uzvičnik member, bravo Đorđe. Da će biti klipa na uzvičnik ključ za betu, kao za Paladins samo odabrali ljudi. Savo, isto kao Paladins. Znači, bukvalno mogu da vam napravim klip, ali je pointless, beskoristan je. Znači, spojite Twitch i Riot account i gledate Valorant streamere kada budu streamovali na Twitchu i to je to. I čekate mail. I bukvalno isto kao za Legends of Runeterra. Ista stvar. Znači, nije nikakva ona procedura, ne znam nije šta, pa bi vam napravio klip, ali bukvalno je beskorisno jer to je sve. Konektujete Twitch i Riot i gledate Valorant streamere kada budu live. A bit će live od 3. Sad, ne znam da će postati 7. isto, verovatno hoće. Ja sam uspio džukujem ovo, nemam pojma, jesi to računa. Novi Guardian smo malkice vistovali, ali nema veze. Od kad kriču? Od trećeg. Nisu dobro objasnili. Od trećeg počinju Valorant streamovi, vidjet ćete. Od 7. je otvoren Access. Trust. Od 7. je otvoren Access, a od 3. će biti pušteni streamovi. I to je potvrđeno od strane Riotera, ili ti Rioterke, na njenom Twitteru. Znači jedna Rioterka koja je odgovorna za... Jako pametno od strane Sindra. Vidite kako kad sam prišao, čekao sam u stvari dosta, da bi onda probao da sidestepujem, ali... Da, od 3. Opa bre, dođi mi na Luci, emulti. Što smo to radio? Let's go bre, good job Tariće čoveče, svaka čast. Moramo dobijemo, pazi, šta je fora? Fora je što ja, mislim, ja sam s vama uvijek vraćao iskreno, ja verovatno dobijam access na prvi dan. Trebao bi da dobijem. Kao Riot of partner mislim da će mi dati access na prvi dan. Bila bi samo fora da ja mogu da provalim da pitam Riot, mislim, to razmišljam o tome. Fora je što Valorant streameri će njihovoj publici moći da daju access preko kodova. Tako da želim da pitam Raj da li neko možemo napravimo da ako ste vi na mom streamu isto dobijete access. Ne znam kako, mislim da neće biti kodova, ali probat ću da ih pitam, mislim da bi to bilo fair. Mislim, nisam ja kriv što ne streamam na Twitchu. Mislim, jesam. Ali nisam, to što volim da streamam ovdje. Davide, hvala ti brate na super donaciji. Ljudi, Valorant ću streamovati sigurno. Znači, 100%. Ne samo da ću streamovati Valorant, nego ću tryhardovati Valorant. I još jedna veoma bitna stvar za to, i to sam rekao ranije. Šta mi je plan? Plan mi je da napravim jedan Discord sa dobrim FPS igračima. Znači, pozvaću igrače koji kidaju first person shooterima. Napravit ćemo, imat ćemo 20 ljudi na Discordu i radit ćemo 5-man pre-made. Znači igrat ću pre-made partije, bacat ću full tryhard, doću dođem do challengera
Do Val, Max Rank se zove Valorant inače, tako da se ne zbunite. Hoću do Valoranta da dođem u Valorantu, odlično, odlično, odlična imena. Da, Max Rank je Valorant inače. Tako da, hoću dođem do Max Ranka i verovatno ćete vidjeti ono, ljude koji se... Zvuči da kažem ljude koji se ponavljaju na streamu. Ovaj, tako da, vidjet ćete iste ljude često na streamu. Jer će oni biti u toj grupi i igraćemo svi zajedno. Tako da, definitivno će biti Valorant streamova i bit će, eto ja možda u full tryhard režimu, nešto što me dugo niste vidjeli. Tako da, bit će i brda streamova, bit će i tryharda i bit će dosta skvadova, tako da. Darko, hvala ti puno, vratimo je na super chat donaciji. I ja se nadam da... Ajoj, ne. Evo ti što igraš Sindru. Naravno, nam je bacila flash. Ja sam mrtav svakog, bar i TF preživao, tako da nije toliko strašno, ali mislim da ovaj game mora da uzim neki mercs. Imaju veoma heavy magic damage build. Filipe, veliki pozdrav, dobrodošao. Brat Svegnation kaže, ti si jedan youtuber koji mi svima po 5 puta pomoći da treba svaka čast. Nema problema, brate moj, to ti je sve ovaj sastavni deo streamovanja. Mislim da mi je TF malo mrtav. Ne, a neću si igrat, ovo nije bilo red. Ok, je definitivno mrtav. Ne, je nije mrtav. Ok, sve je cool. Kaže, ne mogu baciti naci, neki error mi je kod your username. Paranoja, možda si stavio neko... Ako misliš na Streamlabsu, možda si bacio neko, ovaj, neko čudno slovo ili nešto, pa zato baguje, nemam pojma. Prvo da ukucaš neko drugo ime. Ili tipa da dodaš neki broj ili nešto, nemam pojma. Vidjet ćemo. Kaže, ne znam da će moći podržati, valjda hoće igram Counter na 100 FPS-a. Ako vam ne loguje Counter, 100% vam podržava Valorant. To vam je ono, znači, ako možete Counter da igrate, igrat ćete 100% Valorant. Merip. Dobro, Master je malkice izintovao, ali nema veze, dogodi se i to. Ništa nam ne ostaje, odemo na bot i heavy pushamo, bukvalno, nemam... Mislim da čak možemo da uzmemo čitavu kulu ako ništa ovde. Kaže, nemoj da zapostaviš LOL, bit će LOL-a ljudi, znači neću da kvitam LOL, CSGO vraća, ako vam CSGO radi, radit će vam 100% i Valorant. Imaćete isti FPS koliko imate u LoL-u, najverovatnije. Znači, to vam je neki guideline. Znači, ako imate, evo, ja imam sad 100-200 FPS-a, imam 100 FPS-a, a imaću 100 FPS-a u Valorantu. Dobro. Zek je tu. Ne! Šta? Ne, to sam ja i teo. Kapirate, Tarik dobije kill, ja promašim ovog lika. I onda ovaj... Fine. I onda ja dobijem shutdown, pošto je Renekton bio vrijedan više golda, braću. Iko 1000, sve sam izračunao, nema problema, evo mi tu Digitron, verujte mi na reč. Uzimamo i kulicu, tako da lomimo. Kaže Vladimir, odakle ti ovog kodova Zirelio? Sad odakle mi toliko kodova, znaš kako? Nabavi se. Da li je Valorant free? Jeste, Valorant će biti totalno džabe. Objasnili su i neke stvari, ako hoćete pričati o Valorantu, što se mene tiče, možemo ćaskamo. Objasnili su stvari vezano za Valorant. U Valorantu kozmetika, znači skinovi, će biti najverovatnije skinovi za oružija, bit će charmovi i bit će sprejevi. Ali možda neće biti weapon skinovi. To je jako bitna stvar, ja imam i, ali ovo je loše. Ok, tako da znate, za sada nisu napravili... hero skinove. Znači, svi heroji će izgledati kako izgledaju normalno. Jedino što ćete imati ovaj, gun skinove, weapon charmove i weapon sprejeve. Biće noževa. To je moj call. Znači, ne mogu da vam garantujem, ali ja koliko sam video, i video sam jedan zlatni nož. Tako da, biće noževa u nekom formatu. A brate, mogu da uzim ceo fire cannon, da to bi bilo u stvari popričao dobro. Ne, ali ja ne idem na fire cannon, što je najgore. Da, ja bukvalno ne idem na fire cannon, tako da... vreme je da napravimo najtužniji AD carry build u životu, šta ne. Moram malo, braće, moram da se istuširam nakon ovog gema, koliko je prljav ovaj build, ali... Ovo je build specifično da vas ne ubiju mage-evi, tako da... idete na Mercury Threads, idete na...
Move Mortis i onda kasnije uzmite Bloodthirster i to je to. Kamen je uzmano še skin od Klare, kako ne vrati, šta sad fali? Koliko imaš godina? Mnogo, 27. Kaže, inače fazon, da li pod Riot account miš na LoL account? Da, da. Kad kažem Riot account, mislim account koji koristite za League of Legends, za Legends of Runeterra, za sve. Tako da, bukvalno da, kod koji koristite, vaš Riot account. Dobro, ne mrtva sigurno, realno nemam ni razloga da jurim. Bolje mi da ostanem na topu i duzem moj farm, nego da jurim nami koja je 100% mrtva, zar ne? Ako imaš lošiji proces, može postaviti problem. Kažem ti, ako ti LOL radi, radit će ti i Valorant. Line finale rip, šajna pun kodova. Pa, tako nekako, braću, tako nekako. Realno, to su kodovi od LAN finala, ali pošto LAN finala nema, dobio sam brda kodova, ne pričam previše o tome što radim, ali eto, ko je ispratio post, zna šta se događa. Da, i što sam treba da kažem za Valorant, još jako bitna stvar. Bit će Battle Passa. Znači isto jako bitna stvar. Riotov Battle Pass, to je, eto, videli smo u ovome TFT-u, ali, eto, čisto da znate, znači bit će Battle Pass. Nisu objasnili tačno šta se događa sa Battle Passom, tipa šta će biti tačno i to sve. Ali Riot je rekao da će biti Battle Pass sistem, tako da možemo to da očekujemo na release-u. Biće normal game-ova, biće ranked game-ova i biće aimbots mapa. Znači, za vas koji igrate Counter, za vas koji ne igrate, practice mapa će biti. Znači, biće botovi koji se šetaju i vi ćete moći pucati botove da bi vežbali aim, tako da je poprično cool stvar. Slain vidjet ću, brate, zato što... ne vjerujem da ću otvoriti grupu, ali može se dogodi, ko zna. Valorant je Riotov FPS. Kodove izlačimo u sredu, ljudi. U sredu, to je sutra, ali tako? Sutra, da. Ja sam 4-1, brati, ja dominiram. Paranoja, klikneš na Klaru u gornjem desnom uglu i napišeš joj poruku. Ovo je u stvari veliki viv ovdje, tako da... Ovo mi se ne sviđa. Znaš što se flashova na to? Kakav je ovo fight, brate? A bukvalno sam se tim fightova ko krompir najveći. Ajoj. Ne. Izintovao sam maksimalno, ovo je 100% moja krivica. Fokus ovog fighta je bio toliko loš, da ja nemam reći. Mislim, gledao sam da bijem prvu metu do mene, ali... Mnogo loš fight. Nisam siguran kako smo izgubili još toliko. Ali ja sam baš loš isfokusirao. Ovaj fight je bio previše haotičan. Ne znam što je tada ko radio. Samo znam da ja nisam uradio dovoljno. Da. Koji si mi divizija kad si krenuo? Bio sam plasiran u... pre 10 godina, brate, u Silver. Paranoja me je jinxovo, brate. Natalie, gdje si... Natalie, nisi ništa napisao, tebra uzabica. Sve lagano. Sape na 10k, braćo. Znači, Lexa, pokidali smo i tu, brate. Nema šta. Sad će me na njihov YouTube na 10k. Da li misli će manje ljudi igrati LoL kada izađe Valorant? Da, 100%. To je skoro garantovano. Ali mislim da LoL ima toliko igrača da izgubi pola igrača i dalje bi bila i više nego okej igra. U smislu ne bi bilo problema sa ono premalo igrača i ne znam nije šta. Mislim da svakako bi LoL bio okej. Šta da koliko ljudi igra serveri ne mogu da podnesu. Naravno, probaš sam Canon od svih kripova. Kjel je mrtva, Kasadin se fida, to ne valja. Kako znači igram sa unlockovanom kamerom, samo tapka i space i to je to. Na Caitlyn second maxaš W, uvek W. Sad mi treba neki crit item, znači treba mi vjerovatno fire cannon. Ne možemo defamo ovo, ne možemo. Zek možda baci, samo stane ispred. Pokušam samo da istanjem wave, zašto? Oho. Hoće sutra malo, vred. Mislim, dobar damage, da se razumemo. Nije loš damage, Nije loš damage uradila Syndra, samo što... imam takav build da baš ne možda me ubije.
Tako da ako ništa, to je poprilično dobro za mene, do duše. Ali imamo težak game. I dalje, veoma teška partija. Stefane, desi kad izlazi Valorant, 7. je closed beta. To je sve što znamo. Kad izlazi, bukvalno ponovili su, rekli su kao pa na leto će biti. Dobro. Syndra je ostala bez flasha, Master je farmuje botlin iz nekog nepoznatog razloga, što znači da nama samo ostane da uzemo njegovu džunglu. Mislim, kao da carry morate tražiti farm negde na mapi, jednostavno. Ako prolazi vrijeme, a vi ne uzimate farm ili ne radite nešto korisno, tipa recallovanje ili genkovanje ili fight ili šta god genkovanje u mid-gameu, da. To je jako loše. Tako da u suštini ja sad ovdje moram da... Mislim, moram se rotiram po mapi, moram da nalazim nešto. Syndra je ispuštala mid, tako da moramo da se vrnemo nazad. Mislim da idu na Baron, ali da, ja nemam blue trinket, nek imam previše mane, tako da mislim da ne možemo contestom plus monster i sad reach split pushuje bot, što znači da tu baš i ne možemo da uradimo dosta. Da, lik bukvalno reach split pushuje bot, ulto je bot i tuče kulu. Lucky Legend od Ezi, brate, šta ima? Veliki pozdrav za brata Lucky-a, Mafia 2 se Renekton top, dobija... Ma, sve dobija Malfight. Dobar Malfight, ne gubi. Mi bežimo. Uzeli smo kulu na botu, uzeli smo kulu na midu. TF umire od Kasadina, što je očekivano, realno ne možemo očekivamo da će... Da će ovaj... Oni ovdje negdje, misliš što znači. I ne bi trebali udavom buff. No, mislim da... Uzemo tu i sada, znači šta nam treba? Treba nam Phantom Dancer, Infinity Edge i onda još jedan item koji će najverovatnije biti ili QSS ili će biti Bloodthirster. A uzet ću obzir kako se razvijao partija, verovatno QSS. Da li ću igrati Counter? Nemam pojma, iskreno. Koliko često gledam mini mapu, non stop, ali ne gledam, ne buljim u mapu, nego kritičkom oka, znaš. Naučiš se vremenom da samo spusteš pogled, vidiš situaciju i mentalno imaš praćenje gdje je ko. Znači, ako vidiš nekog na botu, na primjer, ako je Renekton na botu, ja gledam top, znam da Renekton ne može da bude na topu instant. Onda tapnem tab, setim se da nema teleport, znači da ne može da se teleportuje i to je to. Tako da, znaš, gledaš malo po malo. Zašto ne Phantom? Nisam mislio na Phantom, sorry, mislim na crit item, uzet ću Fire Cannon. Da, nisam mislio na Phantom, my bad. Uzet ću Fire Cannon i uzet ću Infinity. Fore što TF mora da gađa ovo ovdje. Jer ako TF ne ubije ovo, ja moram da priđem u volku, a to baš i nije dobra stvar. Da sam očekivati šanse ispadne u finalu, polufinalu, ne. Mislim, to niko ne očekiva. Ovo se spawnuje za sad, tako da je bilo super da to mogu da uzem. I će naravno pokušati da ukrade pod mene, pošto je ovo moj buff, hvala puno. Tako je teško kad nemam... Nije Lekriti ni Zeal, ali šta ne. Imam dobru dozu damage-a, kad se vratim nazad, prodam ovaj pot, kupim pickax, imaću 300 AD-a, tako da ozbiljne priče. Da, zašto što čudan reklamer, da igraš igre preko neto, splaćaj mesečno kako to funkcioniše, iskreno ti kažem paranoja, ako misliš na boosteru, nemam pojma. Ja sam ih odbio da, pitali su me da budu sponzori, odbio sam ih zato što nije mi se činio kao najsigurniji sajt, tako da nemam pojma, niti sam ih... Da, znam kako funkcioniše, jer gledao sam review na netu, dosta ljudi kažu da ima dosta tu nešto što škripi, tako da, da. Znači mi da vidiš prvo igrač u Valorant, ću pa igrati to i... šta bi ovdje kasadio? Ok. Šta se ovdje dogodilo inače? Kasadinovo Q, iako nije Silence, cancelo je channele. Lucianov ulti je channel, tako da... Kasadinovo Q prekide Lucianov ulti. Nisam ga ja cancel. Imamo odličan late, samo što
Samo da stignemo da leti. Ali ako ovi game traju još sat vremena, znaš šta ćemo da im radimo, braće? Naši su. Po duši u stvari imaju kasadina, tako da nema, pa možda i nećemo. Možda si ja glupira, možda i nećemo raditi apsolutno ništa. Problem je što ovog zeka mogu samo da gledam, brate. O, Norman je mrtva. Probao sam. Veliki je problem što se Renekton također nafidovao. Jer on je 10-1, a ja moram da stakujem Magic Resist. I onda niti mogu da gubim dovoljno brzo, niti mogu da ga preživim. Tako da je poprično nezgodno. Kaže, bago je jako, Ivane, znam. Ja što sam čitao da su mineri, vrate. Da pre nego što su imali tu platformu su bili i mineri i da... Da, zato nisam teo da radim s njim iskreno ti kažem. Kaže, Joker, hvala što podržavaš svoje membere. Joker, lagana priča, vrate. To sam uradio jer kažem, Želio sam da bi nešto lepo za vas, realno sam, eto, mogu da izvučem toliko kodova da vas počestim, tako da vajnat. Da će biti natisnjeno Valorant kao counter u 100%. Riotov plan je da Valorant bude competitive shooter, tako da... Tako da, bit će competitive shooter, sigurno. Sad, naravno, sve to zavisi od publike i svega toga, competitive scena će trajati bar jedno dve godine, ide najlošija igrica u životu, će trajati jedno dve godine, a posle toga ćemo vidjeti. Mislim isto ko Overwatch u suštini. Sad, ako Valorant bude bolji za gledanje što očekujem da hoće, verovatno će da zaživi competitive scena i bit će lunica. Kaže, pokud se nam streamer kanal, daješ puno community, to pogledaš svaki dan, ne care, hvala ti puno, brate moji, drago mi je da uživaš. I naravno, brate, kad imam, uvek dam. Ovdje bi mi trebao ozbiljno Infinity, a... Kasadin je level 16, ima Lich Bane. Tako da, da li će mi ovdje Infinity biti dovoljan, pojma nemam. A realno nemam izbora, moramo se trudimo. Johnny, da li sutra Minjamaster djelani s Hirom? Ne, mislim da će sutra biti full chill Minjamaster sistema. Mislim da ću sutra bukvalno da upalim ono... možda neki duo sa Klarom, igrat ćemo Klara ja zajedno na streamu. Ili ću igrati solo queue, pa ću se levelujem malo. To je strength up-on. Ja ne mogu da mu pomognem, to je najgora stvar. O, a ne, brate, ne, lik nema cooldown na skoku. Lika što me gleda. Ne želi da mi pomogne. Sram ga bilo. Šta? A ne znam. Odavno on troluje. Dobro, doduše, ono, seriju su mi za Diamond trojku, serijama ljudi moraju da troluju. Nismo igrali loše, doduše. 4-4 smo. Njihov AD carry je 3-3. Ali Kasadin. To je nezgodno. Veoma nezgodno. Jone, dobro večer, Nikone također. Pozdrav za braću u Vovu, nadam se da uživate. Ako sam shvatio, sjedno će moći dobijeti kodovi kod streamera. Da, samo što neće biti kodovi, ali da. Znači, gledaš i neće biti od sedmog, nego trećeg. Znači, od trećeg ljudi će streamovati svoj gameplay koji su snimili dok su testirali Valorant. Samo da su nešto napisali, možda i jesu. Da, okej. Okay. Daćemo honor Tariku. Mislim da je Tarik imao jako dobru ideju. Jako dobru ideju. Mislim da je Freewind dok se mišlja da je Yi na midu, ali... Pošto Yi nije na midu, onda malo teže. Je bio u džungli, Tarik support, malo teže. Da će ići full tryhard Caitlyn. Pa igrao sam sad Caitlyn, ja game. Imao sam 20 kilova, smo izgubili game. Valorant izlazi 7. Braća. Jer Rioteri nam ništa nisu rekli. Osim da će Isu igrati. O tom kooperativu, braće, šalio sam se naravno. Ne bi ja nikad. Šalim se, bit ću bolji od Isua. Veruješ, tvar? Biću bolji Valorant igrač od Isua. Dođi mi Isu 1-1. Uživo, a posle toga 15 minuta pauze pa Valorant. Hvala puno. -32. Zašto sam bio u serijama, brate? I bio sam u serijama pa sam izubio sam dva game, onda se računa -32. Kako se nerviraš kad gubiš? Što bi se nervirao, brate? Realno, prvi game je bio prelep, drugi game je bio malo troll, a šta se radi? Kaže Aleksa, deš ono kako karantinu? Iskreno ti kažem, ne hoćem da je karantin, brate. Duše, juče sam bio u studiju pa sam radio, tako da možda i zbog toga.
s vremena na vrijeme, da, idem da radim, ali osim toga, braćo, ne znam, iskreno vam kažem, ovo je život profi igrača, svakako, tako da, kad sam igrao full profesionalno, ovakav mi je bio svaki dan. Ide protiv nisu Apexu, a je, sad nećemo, on može, okej, ja bi ga više odvalio u LoLu nego što bi on mene u Apexu. I said it, znači jedan na jedan, Howling Abyss, Ace-u, dođi mi da te odvalim. Znači ja ću 10 puta jednom da ga pogodim u glavu u Apexu, sigurno. Da li izlazi June, ko zna, koliko još streamuješ, nemam pojma, igramo Blue Side, ajmo Dima, šta možemo da radimo. Ljudi, vas postavim još jedno obavezno, ako niste, bacite taj lagan like. Znači, lajkujte stream, kad ste novi na kanalu, obavezno subscribeujte. Ako niste member, postanite member. Podržite brata, membership je bukvalno isto kao i subscribe. Tako da, postanete member, podržite brata, dobijete ovite žileta u chatu, žile veliki pozdrav, dobijete ikonicu, dobijete drugačiju boju, ikonica se evoluira, što ste duže member. 13 custom emojija, dobijete pristup posebne sobe na Discordu i svema na vreme, možda vas iznenadim zašto me podržavate, ko će ga znati. Treba je banujemo Diana. Zašto? Ne, treba je banujemo Pajka. Zašto je broki? Odlično. Isto kao subscribe na Twitchu. Zar nisam to rekao, nisam? A? Rekao si isto kao i subscribe. Aha, okej, da, to sam treba da kažem. Upravo si, Alexa, da, isto kao subscribe na Twitchu. Kaže Vanjak, prvo čivljena plata. Vanjak, hvala ti puno, brate moj. Vanja ulazi u tu laganu grupicu za Valorant kidače. Vidjet ćemo koliko će streamati, vraću, nemam pojem. Danas sam teo da streamujem malo manje, sutra ću streamati malo više. Tako da sutra, da znate, planiramo oko 5 sati streama. 4-5 sati streama će biti sutra. Šta digla mi ovosti? Jax Senna. Protiv Jaxa mi treba nešto sa Insta Dashom, a pojma nemam ko mi je support. Neće vratno u Lucian. Ajmo Zion, ili smo igrali drugo. Mislim da može Zion. Mark kaže, prvi mene 80, upravo si, mislim da smo već na 80, čemu imamo? Smo na 80, klaro, ali imamo 80 ljudi. O čemu je to za izvlačenje? Todore za Valorant, brate, Valorant, ova Riotov shooter koji izlazi. Sad ću provjeriti, mislite da si u pravu? Jesi, brate, stigli smo do 80 membera, braćo, moja ogromna podrška. Hvala vam od srca, zaista, najčiste. Nema šta. Zato imamo community koji kida i ja moram svaki dan da budem tu za vas. Znači, moram ja da kidam. Ovo će biti u stvari treći mjesec od početka godine, jeli, Martije? Bravo, znam da računam mjesece. Treći mjesec kako, kako imamo daily uploads. Dakle, da to je... Da, 62. Još malo pa će biti 100 dana daily uploada. Holy, svaki dan content, brać. To je to. I nastavit ćemo. Kog god bude mogao, radit ću daily upload. Naravno, kad me nema tu da streamujem, ako nešto drugo moram da radim, puštat ću klipove. Tako da Titan ću još malo da nasnimim. Još ću neke stvari vjerovatno da snimim unaprijed, čisto da imam ako zagusti, za malo da nizim to na život. Joj, dobro sam se setio, brać. Uf, kaže Holy Grind, da, Vanja, svaki dan, brate, od 1. januara do sad svaki dan je bilo kontenta. Nije uvijek bilo streamova, ali, znaš, bude ili stream ili klip ili... ne, to je u stvari to, nema ništa treće na YouTube-u, tako da bude stream ili klip. Valorant će biti besplatan, da. Kaže, Sale, pozdravi Shainu. Sale, pozdrav. Kako postati member, imate dugme join. Ali što kaže, da li igraš ikad Runeteru? Ne. Iskreno, sad čekam sve... Čekam Valorant, bukvalno. Ne radiš ti daily, radi Klara. Pa dobro, ima i toga malo. Ja uradim jedan dan za 3 dana, onda Klara malo grinduje. Kaže, kad će tati koristiti baće pojene za inteligenciju i dexterity, da znaš, brate, bio je red. Fali mi još, po ne znam, braće, imat ću još jedno... Čekite. Ko je gledao zadnji Titan? Koja je epizoda izašla? Podsjetite me, please. A ne znam, znam dok li sam ja stigao, ne znam dok stigle epizode. Dobro, šta... Ti ne možeš da mi odgovoriš to. Dok li smo stigli u Titanu, braće? Vi koji pratite Titan. Reci mi ti, Klaro, šta sam zadnje radio u Titanu? Kraj Atlantisa. Nisi završio. Nisam Atlantis završio još. Mislim da još jedna epizoda. Ljudi, znači ta zadnja epizoda Atlantisa. Usudio bih se da kažem da je skoro dobra kao 17. epizoda. Tako da, ako niste, zato nisam smio da pričam da ne spoilujem, ali zadnja epizoda Atlantisa je dominacija. Što znači da ako je to 22. epizoda, po mojoj proceni će biti oko 42 epizode. Znači, bit će još 20 epizode.
Ja sam završio Atlantis. A, ok, onda je 22. epizoda u stvari kida. Da, zadnji boss u Atlantisu kida. Znači, trebam da završim HAD. HAD je veoma dugačak. I što je inače, Ragnarok također je veoma dugačak. Sad smo, znači, ja sam snimio oko 25 epizoda imam snimljeno. Uf, ne znam, braću, ne znam. U proseku, recimo, 42 epizode, da baš moram da pogodim. Kaže, Zivo ću istrajkavati u Valorantu. I ja ću, brate, i ja ću. Ja jedva čekam da bacim neki tryhard u Valorantu i da vidimo dokle možemo da stignemo. Ne vidim zašto bi ikada prolazili ovude, iskreno vam kažem. Ali ono, možda su toliko ludi. Ko će ga znati? Kad gledaš znaš Battle Pass u Lolo Begota? Ne znam, brate, nija, iskreno ti kažem. Dobro, Lolo, ja čekam, mislim, šetam se tamo vamo, ali... Ovaj, da, ništa od toga. Oni imaju više pouka nego mi plus imaju healovanje, tako da... joj, Lolo, ne to. Auće. Vidite, ovo je okej, okay, s tim da sad oni imaju... Mnogo imaju bolje meče, potom mi se ne sviđa ošte. Ja volim da igram sa Lulu protiv Sene, zato što je toliko teško u stvari izaći na kraj s ovim matchupom na početku partija, to nije normalno. Sve dok Sena zna da igra. Mislim, Sena je pokretač svega u ovom lineu. Ako Sena odigra dobro, onda vas odvali od života. Ali... Ja moram sam žrtvio. Nisam, mogu sam bacim Q basic attack, iskreno. Odlično, odlično, to je to, Lulu, puj to! Odlično, well played, bravo. Nije očekivala Sena ću krenuti toliko agresivno, ali moć zaje upravo to. Ne, ovo nisam teo da uradim, ali ću. Sad bi sam trebalo se flashujemo Seni na glavu. Q basic attack i instant root i to je to. Imaju ward. O? Udri, Lulu. Udri, bre, za pertluga grizi. Bravo, bre. O tome ti pričam, Lulu. Koliko gridujemo ovde, broć. Ok, ne znam. Ignorišemo šta se dogodilo na samom kraju ovde. Ju, braćo, kakav faj. Ovo je baš bilo baš napeto, broće. Baš napeto. Ako mi reksi dođe Ju, bi me bit ću tužan. Tako da bežimo nazad. Ne samo za pertlu, vala. Samo prljavo. Kaže, neki relija mi idemo dan svoj skin, pošto ja ne igram ošte, mi nade carry. Paranoja, vidite to, broće. Ište kakve mi ima komit. Čovjek dobije skin za džabe i umjesto da ga iskoristi, on nudi nekom drugom skin. Vidite vi, braće. To je prelepo, brate. Paranoja, jako lepo od tebe, brate. Moram da priznam. Veoma, veoma lepo od tebe. Eto, ako ima neko koji relija min, cimajte paranoju, kako bože. Bukvalno ste, iška, takve stvari vidim, mnogo sam srećan, brate. To moram da vam priznam. Zaista, zaista sam mnogo srećan, brate. Realno imamo nači community. Brat dobije skin za dž i nudi skin nekom drugom. Najjači ste, braću. Takve stvari me mnogo čine srećnim. Stavit ćemo ovo ovdje. Također, gdje znate, i na mom Instagramu radim giveaway za Ireliju. Tako da, jako bitna stvar, delim 15 kodova preko Instagrama. Tako da, eto, imate i tamo šanse, prijavite se na giveaway, klasika, followujte 2-3 stranice koje već vjerojatno pratite, sve jedno, ali nema veze. I to je... Nikako sam pomogao Eku da dobije kill. Ali on nije dobio kill. Rećemo da zašto je boostao. Šalim se, ne, Bacio sam E da provam samo da rutujem Jaxa jer je Jax bio na Lulu pa rekao da pomognem Lulu, ali... Ja stvarno moram se vratiti nazad, ovo je previše... Ubit će nas to najveće, bukvalno će nas ubiti Jax. On čeka da nam skoči na glavu. A realno šta radim, mislim i onako mora da se recallujem ovdje.
Što najbolja stvar, samo ispušamo Lane do kraja i onda odemo vamo i pricnemo B i to je to. Puštam Rado kao ti dok smo u karantinu, pa šta radiš, Đorđe, realno, brate. NS, veliki pozdrav, da stvarno dolazi buffovan timu, nemam pojma. Kaže, Klara, ja sam ovaj kanal, samo što je Shire Pretty Face. Iskreno, Klara, ne znam gdje si više omašila, da li na prvom ili na drugom, vjerovatno na ovom drugom. Ništa, ljudi, čuli, u stvari niste, pošto smo o tome pričali na Sapapu, još malo ili ne znam još koliko vremena, Klara hoće da otvori svoj kanal. Tako da, ljudi, ovaj, Klara će biti youtuberka, brat Todor isto dijeli skin, braćo, znači, ja vam kažem, ja ne znam da li neko ima pozitivniji community, ja bukvalno nemam reči, brat, to da ne primijetio sam ja. Tako da, stvarno, evo viš, memberi dobiju Relija kodove i memberi koji ne igraju Reliju, koji možda imaju već kod, ovaj, dijele kodove, ja stvarno, braćo, reči nemam. Bukom, gledali ste. Stvarno ste najjači. Otišao na pogrešnu osobu, duše, ako ne veze, sve je cool. Ćemo samo vratiti nazad, nismo trebali da odemo na supporta, iskreno. Pa to možda smo mogli i na Kate, ne vezi. Shine tester hrane, pa mora neko i to da bude, braći, ja moram da probam. E, Klara će kaže da ona napravila super hranu, znači moram ja probam. I ja ću kažem isto da napravila super hranu, da će mi znava do glavka nekaći. Šalno na stranu, zašto ja nisam maksovao E, umaksujem W, to je jako čudno. Ja, ali stvarno ja ne mogu da verujem, bukvalno, braći. Lulu, ja to uradi tebe da zaštitim. Ja samo da umreš, molim te. Ja sam njih tukao jer su oni tebe dirali. Kad imam neki flash da se flashujem gori i da povučem sa Blade Collarom, ubio bi Senu. Jako nezgodno. Okej, okay. O ne, ovo sam izinitalo. Definitivno sam zanitalo. Bilo bi super da možemo samo da proverimo ovaj žbun i da postavimo ovdje vart. Rex je obično gen koji je preko ovog zida, tako da trebate vidjeti šta se događa. Ne, ja vam garantujem, braćo, bukvalno najjači community ikada. Znači, braće dobiju džabe skinove. Je, realno 80% ljudi bi iskoristili da skina svoj account, čekaj da ne igra tog heroja, ali ne moj community. Moj community to dijeli i širi ljubav dalje. Da, u suštini, pošto je sad već, ali ajde malo public, ovaj, nisam pričao o tome ovaj, na streamu. U suštini šta sam uradio, svi koji su bili moji memberi dobili su, to jest dobit će Project Irelia skin. Tako da ovaj, jer imam viška skinova i želeo sam stvarno da nađem način da podržim ljude koji me podržavaju iako ne moraju, realno. Niko ne mora da bude member, niko nije natjeran da bude member, ali ovaj. Ali eto, odlučio sam da. Bar sad kad sam u toj situaciji, jer Riotove skinove ovaj, dijelim na isti način, uvijek je showmatch, to je uvijek fair, pa ono, ko odigra bolje, ko bude MVP, ali s ovim Irelia skinovima imao sam dovoljno da ovaj, da eto, podelim i memberima ovaj, Irelia skin, tako da smo malo njih iznenadili. Nisam nigde najavljivo, nigde nisam pričao, ali eto, pala mi na pamet, rekao ajmo to da uradim. Kogod postane member sad, jedina šansa da dobijete kod je da neko od membera neće kod. Da znate. To je fora. Znači, ako neko od membera kaže lupam, ja ne igram ili neću kod, ako ostane kodova viška, dobit će novi memberi. Ali imao sam knap kodova da dobiju svi memberi koji su bili memberi. S tim da neki memberi nisu htjeli, pa da. Ovaj, tako da, nisam teo da kažem unaprijed i neću kažem, e sad ko postane member dobije skin. Zašto bi onda ljudi postali memberi samo dobiju skin? Realno isplati se, često dinara dobiješ skin. Ali, ovaj, ali pojenta mi je bila da giftam ljudima koji su postali memberi da bi podržali mene i moj kanal. Dobro. Malo smo pomogli. Ali nisam pogodio, to je tu. Pa što svi umiram? Not like this. Šta će me dive još, bret? Ajde dive me, vala ako smiješ. Ja mislim da je on na našem red buffu. Ja da sam Rexija bio na našem red buffu ovdje. Ali on nije na našem red buffu. Ne, on je na botu. Ok, diskutabilno. Idemo na mid. Sam na botu. GG. Ups.
Ne, ne beži od mene, beži od mene, please! Neću uzeti kulu. Možda je bitnija stvar. Dobro. Uzmemo trik, ali... Rexy je dalje na botu. Zašto je Rexy dalje na botu? Što se ovdje događa? Kaže, imaš ono Liga s 3 akaunta što je postao member, znam, s 2. To je Kunej. Svako imam jedan ili dva koda preko najvjerovatnije, ali kažem, čitava je pojenta bila da... Da podržim. Diamond 2, West... A, Paranoia igraš s njima 1-1, odlično, brate. Taguj mi na storiju, brate, ako hoćeš, samo kad te neko bude, mislim, neko će te eventualno valjda dobiti. Čisto vidimo na storiju ko te dobio. Ko je uspio da iznese. Igri i reliju, ne i reliju, please. Dobro, idemo na ovo ovdje, samo bi trebali ispošljamo lin do kraja i tek onda da se rotiram. Ali da, u suštini, eto, kažem, to mi je bila neka ideja koju... Prvo nisam znao da ću imati dovoljno kodova, pa nisam ništa radio, ali danas sam eto, to objavio memberima. Tako da, ljudi, ako imate kontakt s nekim ko znate da je member, recite im da provere, jer imaju kod, da. Kaže, i treba tako ne najavljuješ, bolje što je pržavio dobio nešto, jer poslije ne možeš da ne znaš iz moje zemlje, Simone, lagana priča, brate, ne brini se ništa, hvala ti, svakako, tu si, lajkuješ, sabuješ i to je to. Ali da, kažem, to mi je bila poenta, znaš, da iznenadim ljude koji bi me podržali, pa bi me podržali svako na taj način. Idemo dole. Ja, ne lule, okej. Što na čeku kampuje bot, brate, trudi se, ali i dalje ne radi dovoljno. To je malo unlucky. Nema flash da ode do nje, može da baci ulti nazad. Mogu da baci ovdje ulti, recimo da izdamage-uje Senu. Tebe sam nagradio GG's, ček šta? Dobro, tebi sam dao mode, da. Da su im Emery dobili skin, da. Nisu još, ali dobit će, da. Ovo je trebalo da je pogodiš na način. Rex je na botu, ja imam summoner heal, tako da ako Rex je baš overextendio možemo da ubijemo. Sa dovoljno itema Zaya možda nosi svaki game, tako da ako se baš prefida možda ću moći da iznesem u partiju, sve je moguće. Ma vidjet ćemo, ljudi, pazite, ja kad god imam nešto vam dijelim, ja vam dijelim, tako da bit će još giveaway-a i bit će giveaway za sve, mislim, ne samo za member. Nego ja sad igram slučaj da sam tamo dobio skinova da podelim svima koji su memberi pre koja malo njih iznenadimo. Ali, realno za nekih, da lupim, desetak dana ću dobiti Darkstar Mordekaisera i opet ćemo da dijelimo Darkstar Mordekaisera na stream, ovo ne valje. Neee, nisam stigao! Dobro, okej, nije loše. Možda jeste loše, Rexy ću biti Lulu, nema šanse Lulu preživio. Možda. Shen nema, okej, Shen pametno. Lulu je mrtva. Lulu nije mrtva. Akcija se nastavlja. Rexy juri. Shen je tu, Shen ima ton za 2 sekunde, bukvalno. Shen ima ton, lagano. Ton, to, bravo, sad, bravo, nabu, to je to. Easy, braću, znači vidite, oni nisu znali informaciju koju ja znam. Shen ima ton, ja sam rekao da Shen ima ton, braću, vidjeli smo Shen ima ton, tot. Blaga greška protivnika, they are trash, to je taj mentalitet. Kill for Win Desi kaže kako je nov telefon. Nov telefon, ljudi, kida. Za sad, kaže, napravit ću klip za recimo za 2 nedelje, da ću vam ispričati sve. Kaže, Simo, zašto ne vedu zemlje iz regiona mogu postati memberi, imaju preko 150 membera Simbro. Simone, jedino ne radi u Crnoj Gori, brate. U Crnoj Gori nema membershipa, ali sve ostale zemlje imaju membership, tako da... Ne mogu da je stignu, ali mrtva je. Nije mrtva. Sad sam ja mrtva, što najveće. A nisi imao flash, staraj. Nisam trebao da jurim uopšte očigledno. Treba sam samo da pustim Senu da dobije kill i to je to. Kaže Vladimir, super ti je iznenađenje. Drago mi je, ti se sviđa, brate. Koji si uzeo S20 Ultra? Ireliju izlačimo u srijedu, brate. Sad ne možda... Kako je skočila, what? Ok, Katarina Hacker. Hacker 100%. Znači, Hackerova je život ovdje. Skočio je na lika, nije imao vision da klikne na njega.
pritisnuo je, e, verovatno pri Buffalo, tako nešto. Trolaš, ne, ne, ja ovo radim slučajno. Idemo vam. Da li ima skin sutra ako postane member i verovatno ne. Mislim da će nestati skinovi. Tako da, iz Makedonije mora da hoće Simone, zašto ima dosta Makedonaca koji su ovaj, koji su memberi. Tako da to Deadly Kun je Makedonac i on je member. Da li dajem svim skinovima, meni ne treba, dao bi Burazeru mlađem Veljeviću, da, da, dajem brat, dajem, pa ti daj kome hoćeš. Kod ti je pisan, tako da ti ćeš dobiti kod, samo isti ime Klaru na Discordu i posle taj kod dajem mlađem bratu slobodno. Na istu je kod, radit će. Kaže Simon, meni neće, šta ti piše brat, jer kažem ti, garantovan ima u Makedoniji. Ako ima Makedonaca u chatu, braću, jel vidite membership, mora da vidite. I Lukoci uzvičik member, pa klikni na link, možete tako. Kaže, ja sam S20 plus korona zezza, pa znaš kako Kronax, ovaj, meni je recimo malo ovaj, usporila proces, znaš. Dobio sam fon mnogo kasnije nego sam trebao da ga dobijem, ali osim toga, on stiže. Loše. No! Ne, nisam ljubio. Lulu, please! Please nabodi ga! Ok, dobro, hajde. Ok, možda, možda, not bad, not horrible. Ok, ok. Not bad, not horrible, hvala. Mislim, ne ide tako, ali ja kažem tako. Ali zašto? Ali što? Šta fali? Eko mora da ulti. O, Katarina Hacke. Odlično, nice. Da li čera samo jednog heroja? Ne, ne, ljudi. Ono se slučajno dogodilo sa Caitlyn. To se nikad skoro ne dogodi na, na mom streamu, tako da... Lik dobio še ulti, let u trap. Not like this. Dobro, idemo na... Ne znam, brati imaju Vladimira i Jaxa, oni skeluju ko ludi. Mislim, skelujemo i mi, ali oni skeluju i oni. To mi se ne sviđa. Kada će znači TFT Mobile? TFT Mobile je izašao već, ljudi. Znači, to garantovano. Kaže, ZPN ima member u Makedoniji. Dobro, dobro, ima, da. Ima smisla. Ko košta membership, zavisi gdje živiš, brati. Zavisi u kojoj državi živiš. Cijena membershipa je od... Ja mislim, 2,5 evra je najjeftiniji, do 5 evra je u najskupljim zemljama. Tako da, tipa Bosna i Makedonija je 2,5 evra, a recimo, znam, u Nemačkoj i Austriji, recimo, je 5 evra. Ista je stvar, znači nije razlika u tirovima. Samo zavisi od zemlje u kojoj si. Ok, sad idemo bijem, sad smo dosta jaki. Kaže, znači, koji će čekati Kristijane raču... Pa možda neće puno sad, ja sam pre-orderao, pa sam zato mnogo čekao. Znači, tipa desetak dana i tako nešto. Kaže, imao sam para da... Živim stalo da prebali se da mogu raditi Kronax. A čekaj, nemaš nešto tipa dobiješ procenat neki ako si gajbi ili ne? Kako to da je negdje ftinije, negdje skuplje? Mislim da zavisi od... zakona države. Tipa koji procenat ide, ne znam nija kome. Mislim da je taj neki fazon. Nisam 100% siguran da što. Evo Katarina, ne moraš baš da ulećeš u... U to. Okej. Rexy 2.2 nije pretjerano fed. Ana Marija Desi, dobro došla. Kaže, šta je to što je naučio dobio s telefon? Galaxy Buds Plus su ti slušalice. To su ti bežične slušalice. Ali nisu one bežične što ih imam već od Explorera, nego su bežične gdje bukvalno nemaju žicu ni jedno, znači nema žice između njih. Samo dvije male bubice koje staviš uvo i to je to. Kad igrate zaju i hoćete da se defate od agresije, uzmete, bacite Q i izbasikujete creepove. I onda napravite recimo 9 perija u backline-u i protivnik ako skoče na vas samo pricnete i imate insta root insta damage. Ovo ne valja, mnogo smo se splitovali. Sam bacio dva samodera da pomognem, ali... Čekaj, na kraju što, sama Katarina riknula, stvarno. Wow. Sena ima ulti još malo, Sena je veoma low, ali meni treba mnogo više item, ja moram da budem sposoban da one-shotujem Kate, iskreno. To sam ja koji pritiska E inače, čisto ako vas zanima, Shaina, zašto biješ tu jadnu tasturu, šta ti je ona ikad uradila u životu? Pokušao sam pritisnem E da mi samo vrati nazad.
7. April Valorant počinje, znači počinje closed beta. I onda će vremenom, isto kao i Legends of Runeterra, sve više i više otvaraju pristup i više ljudi će moći da igra. Tako da, da. Idemo na mid. Kažem, postoje vjerojatno loše farmaš i uvijek farmam protivničku AD carry, to je najbitnija stvar, hvala puno. Da li će streamati s bubicama? Ne. Zašto bubice nisu... Wireless bubice mislim nisu dobre za streamovanje, iskreno. Ja generalno nisam ljubitelj wireless stvari za streamovanje. Iz prostog razloga što stalo ću streamujem 5-6 sati i samo mi rikne baterija. I onda moram da dopunjavam i tako to. Zato generalno recimo nisam još uzeo ni bežični miš ni ništa jer... Znaš, ne treba mi da razmišljam o tome. Kao, vrte, ako hoću streamujem 10 sati, moram puziram pola sata da napunim bateriju i da, ovako, brate, mogu streamujem 6 godina i slušalice će da radi. Kaže, već closed, pa sad je bio alfa test, ne, u stvari, igra je već 2 godine u developmentu, ali sad je bio kao finalni alfa test za ovaj vikend, znači sad, 29. je bio finalni alfa i sad počinje closed beta, a igra izlazi za 2-3 mjeseca, tako da bit će full release. Čak su ono napravili shop i battle pass i sve, nema previše stvari više koje moraju da urede, tako da... kaže, daj se mano koristi, ali da, ne možeš bac da koristiš. Poneti se gaming headset koji je bežičan, to je druga stvar. Jer možda ih ubaciš ono, kabel rokneš u njih i to je to, bac ne možeš, bac moraš da staviš na platformu da bi ih punio. Ali to su sluške za fond svako, nisu namenjene za komp. Onaj, uzim sam ja malo fan. Hajde Katarina, uzmi to. Zato dva bežiča masa. Mislim da su i ti novi miševi sad bolji malo. Kažem generalno, ja volim da mi većina stvari bude na kablima. Mada znam da novi miševi, tipa ne znam, Ultra mi je pričao njegov miš, pa znam 7 dana, 10 dana koristi miš i to je to. Kaže, trenujem u sobi, gledam stream. Zedr, živi taj život, brate. Živi taj život. Ovo mi se... Dobro, imam ulti, tako da... Znači, čitamo pojenta Zaje kao heroja je pozicioniranje perija. Znači, kako da postavite perija tako da možete da budete jači u fajtu. Znači, da li jurite killove, da li igrate defensivno. Mislim da bi Drake'a čak možda trebali da pustimo, iskreno. Apex postati Zedoru možda. Zavisi dok ću streamovati, ali... Ja se ne bi tukao ovdje, iskreno. Okej, okay. Šem baca Tom Flash, ali ne možeš duvati ovog lika ovdje, zašto je mnogo brz. Bacio Spellbinder. Ne možeš ga stići. Što je najjači, ja bukvalno imam Infinity Edge u bazi. Treba bi da ga kupim. Vidite, vi čim ovo uradite, vi ste već threat. A čim bacim ja više nisam threat. Katarina. Ping. Vidjet ćemo, zera, ako budem igrao, zovem ti cijente. O, šta? Kako je do ovoga došlo? I sad pogledajte ovog Rexa. Kata je dobila reset. Nice. 3 sekunde. Caitlyn je ovdje. Odlično. Vladimir je gore, ali Vladimira ne moram ni da bijem. Ovo je bio super fight za nas, znači odličan fight. To je sve što nam je trebalo u suštini. Znači stojite na backline-u, postavljate perija i onda kad neko krije na vas, predsjetite, to je to. Mislav kaže, lepo iznenađenje, nema problema, brate moj. Ovo je Aram. Soloki Aram, brate. Soloki Aram. Idemo Infinity, idemo na Cloak of Agility, idemo na jedan potion, čisto se nađi, za sad se držimo jako dobro. Boga mi, ovo je bilo vaše. Sljedeće pa se Shen vratio da joj pomogne. Idemo dole, kaže, recimo kada će se nadati, nema koje tvoje znanje. A je realno, probat ću da nađem to. Da. Vidite, ja ne moram nikada da pricam. Sad pogledajte ovoliko perija. I čim mi neko dođu u facu pricam, mi imam instant ult, instant hard CC, instant brz, što je najbitnija stvar. Što je bilo s challenger accountom? Pa ovo mi je bio challenger account. Viš da imam ikonicu, ovo je challenger ikonica sezona 3. Samo je markice DK ovo.
Imate World War Z na Epiku free, 35 evra, Alexa kaže, dobro, ljudi, imate World War Z na Epiku, imate i na Steamu neku igru koja je džabe, samo ne znam koja je. Ali džabe je, tako da. Realno skinite igru i imate za kada vam se bude igrala. Dobro. Ja sam out. Mislim, imao sam flash i to je bilo sve manje više sena. I dalje možda mu ubije Rexem i Yuri, tako da... Ne, nisam gubio. Not like this, brate. Dobar, well played. Treba sam ultan kontra. Jer Rex je kad ulta završi iza tebe. Tako da sam samo trebao da ultam unazad i bilo bi okej. Okay. Blue Instagram, nisam video, pogledat ću. Kaže, hvala za poklon za rođendan. Mislava, srećan ti rođendan, nisam ni znao ti rođendan, brate. Srećan ti rođendan, uživaj skinu, brate. Šta misli o Valorantu? Veoma sam hajpovan i jedva čekam, iskreno. To je otprilike ovaj, ono što radimo. Rudolf je ništa ne igra, useless mi account. Samo što ja ne sam da ih prodajem i tako to, i ne bih ih ni prodavao, tako da bukvalno stoji Blay, stoji useless. Kada bi bilo to unazad, on bi bio iza tebe. I to što kažeš, upravo si. Odlično, nisam imao bolji play ovdje. Haha, sad se osjećam bolje, hvala ti. Idemo na... Da pokušamo mid. Phantom Dancer sigurno ovaj game. Mislim da Mo u Vladimira samo nema smisla jer imaju 4 physical damage dealera. Tako da. Ako uzmem Mo, in top game. Phantom Dancer će mi dati generalno shield. Iako mnogo želim Firekena. QSS mi ne treba. Da, on je preko zida sigurno, samo što. Lulu. No, boga mi. To je bilo pola njegovog komboa koji nije impact. Ne sviđa mi se razvoj događaja, moram da vam priznam. Jax ne sam skoči na Vladu nikako. Nemam farset, brati, kamene lagano. Kad će biti sljedeći showmatch? Pa ne znam kad će mi biti poslati skinove. Ali da moram da pogodim negde oko 20. 15. 20. Tako nešto. Mislim, svaki mjesec bude showmatch, tako da... Recimo, da moram da pogađam oko 20. Ali kažem, i dalje ne znam, jer Riot ovaj, nikad ne kaže kad šalju skinove. Znači ja prvo moram da dobijem skinove od Riota, onda da organizujem showmatch, da vidim koji datum i sve to, i onda bude showmatch, tako da... Kaže, moj predikt oko 20. Koliko će koštati Valorant? Biće totalno besplatan. Valorant neće koštati apsolutno ništa. Idemo na Baronu ili nešto? Ja ne vidim zašto je Caitlyn mrtva. Jači domar content. Pratim te od početka. Idem samo na boje. Duplo v 3 godine mi nisi od na poruku na Instagramu. Sve tu isto. Not like this, brate, nemoguće ti nisam odgovorio u chatu. Ovi Jax smara. Ja ne mogu pomoći Shen. Ne možemo nikom pomoći. Au, not like this. Fallen, kako je moguće ti nisam odgovorio ti godinu u chatu, brate? Ajde mi Instagramu razumem, jer ima poruka koja propustim i ne vidim i ti zatrpaju se jako brzo. Tako da, ajde Instagram razumem, ali chat, brate, ne verujem. Iskreno ti kažem, ne verujem, brate. Please napiši nešto u chatu, brate. Sad mi nije jasno, ja tri godine neko misle. Ljudi, uvek čitam chat, brate. Fallen, not like this, brate. Hvala ti puno na donaciji, hvala ti puno na podršci. I molim te napiši nešto u chatu, brate. Znači, nemoguće, čitam chat, brate, svaki stream, nemoguće da ti tri godine mašim, brate. Ajoj, not like this. Nemanja, gde si, brate? Budi Čvizizi u Let's, ako budi igrao na EU Mastersu, kako igra na EBL-u, verovatno. Mislim da ako tu pokaže istu formu, nema šanse da ga ne zove neka Let's ekipa. Jer lik ide. Tomče kaže nešto, jer moguće da nisam tri godine odgovorio, brate. Ja se izvinjavam. Zvuči mi, ne mogu više pričati. Da, zvuči veoma čudno. Vladimir je bastard, to želim da podarim sa vama. Lik ima 720 AP, 3200 health. Ja bukvalno nemam kako da se nosim sa njim. Dakle, ništa zaje super proti super veo, tako da...
super minjene, bar lomimo. John Sodesi, Johnny, veliki pozdrav, dobro večer, proveri community post, kaže, nisi, nemoguće, nemoguće, brat, no, no, nerealno. Šta ćete se pojavi krug heroja, a, 30 maj, pojavi se krug. Ako imaš fire cannon, krug se pojavi sam. Ajoj, dobro. Uuu, brate, kakav težak game. A bukvalno je samo težak game zbog Vladimira, sve ostalo je poprilično lako, ali... Vladimir nas, evo viš, on je uleteo sam i dive-o Katarinu. Odličan eko. Ne može, ne može se bijemo, sladno. Begamo nazad. Ups, nisam to htio, teo sam za mogu ovdje. Kaže... Ne mogu da ga stignu, mogu. GG, isprobali smo, vrate, šta da radimo. Kaže, napravo ti pošli na trenu partiju za klađenje, tipu nešto, nesem, brate, nesem paranoje, ja da, nemam ništa sa klađenjem, brate. Ovaj, mislim, je, ljudi, znači, jedino kako možete da čujete moje mišljenje je preko mog Instagrama. Znači, ja imam pravo javno da kažem lupa, mislim da ova ekipa dobija ili ona ekipa dobija, ali specifično vezano za klađenje direktno ništa ne sam da imam vezano, jer to je ozbiljna priča, mislim, kladionice su u pitanju, tako da ne sam s tim da se zezam. Tako da eto, kažem, jedino što možete pratiti Instagram.tv, tu puštam, uvek pustim, mislim da dobija ta ekipa ili ta ekipa, i onda odatle, ono, možete uzmite moj savjet, ne morate. Daćemo Honor Ludu. Malo je bila ljuta, ali je igrala lepo. Minus 20, atleti se, Mark, please. Ništa, vidim jedan da ću igrati Caitlyn. Smiješi mi se. U stvari, ajde, hoćete jednog supporta, ajde. Ja jedan support game. Low elo AD carry, Tristana kida. Kaže, svaki ceo pobjednički tim dobija, ne znam, Lexa, nemam pojma, brate. Nemam pojma zato što ne znam koliko ću kodova dobiti, tako da dok ne dobijem kodove ne znam ništa. Kad dobijem kodove tek onda mogu da odlučim šta tačno radim sa kodovima i kako ću da ih dijelim. Kaže, ne znam kako uspjeti, svako će tebi davno što čite četiri fokusirane igru istovremeno mislave, nije lako. Dok smo u gameu, ako je sad između čete chill, sad je bleja, sad se družim. Kaže, vare se vidite što reće, brzo ti mladim više razloga se ne koriste, Bluetooth 5.0 konekcija, podloga imaš puno više, Ivice, to sam video, čak znam to za podlogu. To je mnogo dobra fora, vrati. Nekog treša pajka vidjet ćemo, braće, morat ćemo nešto ozbiljno. Miloše, stanice za prodaju, prodaje zabranjena kao Rieto Parto, to morati kažem, šta? Draven, AD Carry, onako, da će biti na streamu Valorant, bit će sigurno, ljudi, znači, Valorant na streamu 100%. Bit će tryharda, tako da. Da li smijem na streamu gledati YouTube video Leca? Ne smijem. To je do Riota, mislim, Riot je rekao da to ne smijemo da radimo, tako da, okej. Ja sam hteo, bio sam u fazonu, ljudi, mi nemamo na Balkanu prenos Leca, dajte mi da gledam da vide, oni kao, ne, to su pravila, reku, dobro, brate, ne veze. To su pravila, šta radimo? Silas Kida, kaže, Mislav, umoran sam, još jednom hvala na skinu, Mislave, nema problema, brate, moje, drago mi je da sam te usrećio danas, tako da, eto, još jednom ti srećan rođendan, brate. Lolip može, pozdrav. Šta biš radim solo s pelovima, a radim, on je, odličan heroj, ako znaš da ga igraš. Ali malo ko zna da igra Aurelion. To ti je kao šako, brate, bukvalno. Kaže, Ljan mi jedno pitanje, koji način skidi YouTube video postoji, zavisi zašto skidaš video, Ljan mi. Ako te neko isproziva i to i koristi tvoj intelektualnu svojinu, možeš na konto toga da skineš video, zavisi šta je. Tako da, ovaj, da. Kaže, Ementaler, danas posle skita, podreo kola, nema li kara, to je šta ne izliči. Drži se, brate. Hoćete pajka da igram? Hoćete igram pajka, ajde. Ne, mogu da igram pajka, ne znam. Miss X, odlično. Mislim, ja ću, nema veze što. Igrat ćemo nešto drugo. Tako da, da. Mečeve zvijezde, pa zvijezda je gotova sa ovom sezonom, reći. Ispali brata, Stertor, šta bi, brate? Šta sam uradio? Kako sam ispalio? Sad sam totalno zbunjen. Sorry, zabadan, previše. Ne znam koga sam ispalio, ali nema veze. Iskucajte mi koga i rešim. Da li si mislite mogu uđem channel da snimuš isto vreme? Možda, ali bi ugasio kameru, ugasio bi mikrofon i onda bi samo igrao. I bilo bi ko da ne streamam. Kaže, nešto bi bilo loš dan, baš sam uradio sa skinom, ne care. Lagana priča, brate. Da li nisi će Valorant imati dobar e-sport? Da. Valorant e-sport će biti
veoma sličan Kanteru, jer je igra usporena. Tako da da, nije Overwatch, to je point. Znači, bukvalno je tactical shooter. Mislim na download. Čeki šta? Ha, sorry, zabao sam, izvini brate. Čekaj da bi čitam pitanje opet. Misli si na download kao, pa imaš YouTube, mislim da, ima neka fora, vrati. Ne znam tačno kako. Samo sam. Malo ovog lika da ne ispalim. Ljudi, slušajte, ako leti na stream, znači samo napišite ste vi krivi. Znači, postavili ste mi pitanje da računam teoriju relativiteta. Da, hvala. Sve ste me razumeli. Znači, ako bude frka, neko me je zbunio u chatu. I to je to. Na istoj smo strani, braću. Nema frke. Nema frke. Oni mi timu suporta. Dobro, idemo na Guardiana. Ne, neću ideći. No! Bilo super. Kaže, šef, da li dalje imaš trip da bi volao budeš visoko da izgledati, svejedno, odavno mi je svejedno. Svejedno mi je od sezone 6, 5. Od kad nisam profesionalni igrač, bolo mi u kojoj sam divizija, iskreno. Mislim, fan je da stignem kata do neke visoke divizije, čisto radi hajpa, ali kad si profi igrač, izvolite. Bravo. Kad si profi igrač, moraš biti visoka divizija. Znači, moraš. Nemaš izbora. Jer u suštini, ti kada tražiš ekipu, ako nisi challenger i low master si, dobit ćeš duplo manju platu ili ćeš duplo teže naći ekipu. Tako da, dok si profi igrač, inače macane veliki pozdrav, moraš biti high-elo, streamuješ, na realno, što bi se cimao oko ranga, kad možda pružiš dobar konti da se zezraže, da ti bude pozitiva above rank, brate. Treša igra, pa htio sam pajka ili treša, iskreno, tako da, da. I got okay, tako da brat radi da hoću igrati WoW u budućnosti, možda kad izađe nova ekspanzija, možda ću igrati WoW. Ako se vama gleda WoW, da, čekajte samo braće, stajte daj bre, a tako ultra, napiši nešto please. Zašto ne vidim kad mi ultra kuca u chatu, tako da ultra the new mod. Šta ja radim ovdje? Pike. Šta mislite, treša? Hoćete treša u džina, šta? Ajde, lagan ult. Ne, zašto sam provalio da si mi napisao tri poruke i da nisam vidio ni jednu, brate, ovako lakše mi. Da ima gameplay nove igre. Sjedi, imaš na mom, bukvalno sam napravio klip za Valorant gdje sam objasnio sve što ja znam, jeli, za Valorant. Tako da imaš na mom kanalu. A imaš i na netu, kucaš Valorant, možda nađeš, mislim, nije toliko, teško. Dobro, ajmo ovako. To i to. Imamo to. Imaju Pike. Tako da realno moram da imamo plating. Pitanje je samo što želimo secondary. Biscuit delivery i CDR. Lagar. Idemo na CDR trash. Idemo na CDR trash, se zazamo. Kaže, mod preko veze. Nije, zašto? Moram da išta kaže brat. Ali isprtiću ultra. I sa čim završim stream, pratim odmah IG. Inače, brat također gore napisao, gledajte, soma ljudi ili 900 ljudi u jedan ujutru, braćo, dominirate. Znači, nemam reći. Hvala vam puno, ogromna podrška. Ako niste bacili like, lajkujte stream obavezno. Ako ste novi na kanalu, subscribeujte se. Hvala na manje od 50 subova za 55 i 300, tako da lomimo. Johnny kaže, kako se može prijaviti za beta Valorant? Johnny, konektuješ Twitch account sa Riot accountom i gledaš Valorant streamove od trećeg. Streamovi koji će imati uzvičnik drops enabled na njima. Kill for win ispalio na max. Šta nisam pročito kill? Zbunjen sam. Ne znam koga ispaljujem. Sad ispaljujem sve, ne znam na koju foru. Dude, desi, da se nekad igrao Diablo? Ne, nisam. Igramo Pulsefire. Nismo igrali Pulsefire toga. Najbolji jungler iz izlaki Silvera. Sejuani. Uvijek Sejuani. Sejuani je broken jungler. Any za low elo jedan od najboljih midlane. Mnogo je laka. Tako da. Ultra lagano, brate. Ne brini ništa za membera, brate moj. Samo kidaj. Da li sam za neki counter 1.6? Ne sam se vratio na 1.6, braću. Tu je počela moja ljubav prema gamingu, u stvari na 1.5, realno. Da, Vasilije, hvala ti. Kaže, više ljudi jedan ujutro nego 8 uvečer. Tebra, ja upalim stream u 6, ljudi su izgubljeni skroz. Imam 100 ljudi na streamu, niko ne očekuje toliko rano. Kako znači, Zarona, ne igrati samo Lija, igra i Malfite. Kad mi istekne member, moram sam da ga prođem i se automatski prođi. Paranoja 50-50 je, vrati.
Znači, postoji šansa da ti se automatski produži membership, postoji šansa da ti se ne produži membership. Tako da, ako odeš na tvoj account i imaš My Memberships, možda vidiš tačno kad ističe, tako da samo taj dan ili kad god stigneš oko tog dana proveri da li ti se produžilo ili nije. Ovaj, koliko ja znam, 50-50. Kaže, WoW, Dungeon i Chill i stream u pozadini. Ah, to je taj život, braće. Kako se mi karantin rešavam? Kad će TFT streamovi? Ne znam, braće. Počeo sam malo da igram TFT-a, kupio sam čak i Battle Pass, ali nemam pojma. Šta bi za stvari? Damljane, trebam da se čujem večeras ili sutra s čovekom da vidim kad mi stižu ovaj polo majice da vam pokažem. To sam najavio, eto, za vas koji... nisam najavio, no, accidental leak, no, to sam rekao na sapapu, not like this. Čestitam, braću. Šta vam kažem? Ispalio sam se. Feels bad, man. Not like this. No. Znate šta, nekada samo trebam da ćutim. Nekada trebam pustiti neku laganu muziku, razumete, uzem malo vina, pijem i chillujem, brate, i not like this. Rekao sam na sapu. A ne mogu, streamujem tamo, streamujem vamo, streamujem iz Skype, više ne znam gdje streamujem. Ne vez, eto, dobili ste, lagano, happens, sve je cool, ko je došao na SAPA, saznao je prvi, ko je došao ovdje, saznao je sad, šta vam kažem, bro, stani lijepo, polako, pa nemojte tako. Ovdje je žljadina, brate. O. Ne damo im. Tako je, vaj, sad se flashuje out. Ne. Good job. Level 1 lampa trash, tako je. Evo ćemo ovdje možda, a? Kit, šta misliš, a? Kit. Ne, it's a cancel basic attack, ne vse. Ajoj, brate, vodu. Da. Mega not like this, brać. Member preko PayPala ne može, samo može preko kartice, nažalost. To je do YouTube-a. Not like this, ljudi moji. Not like this. Dobro, neka bude ovaj, neka bude da su ljudi na Sapapu dobili ekskluzivu, a sad zna cijel stream šta još dobijem od mrča, tako da šta vam kažem. Uglavnom stiće sutra prekostra najvjerovatnije i onda ćete ovaj, jedno ćete vidjeti na streamu kako izgleda. Vjerovatno ću postavati na Instagramu sliku neku, jer mislim da je onako dosta lepo kad se vidi u picture formatu neku lepu sliku da uhvatimo da vidite kako izgleda. Ali ga, nije strašno što sam rekao, nemam veze. Nije smak svijet. Problem je što imam lampu. To je jako loše. Pa mi smo ga pobedili, mi smo jači. Da, doraj, sad sam izlikovao šta radim, da ne vrćete stream za džabe, da ljudi, i tačno je, ovaj, još jedna stvar koju dodajem u matchupu kada bude matchup live, kad se završi cijela ova situacija, bit će polo majice, tako da. Eto, malo sam failovo, ali sa pozitivne strane, sad bar znate šta je. Izvini, Caitlyn, nisam teo, brati. I ovdje okej. Tako da, ovaj... Nećemo se, pazimo. Nemam flay dalje, ja bukvalno ne radim damage. Ne, pa sad je Caitlyn znala... Ne, liče. Koga ti question markuješ, brat? Koga ti question markuješ? Ja sam imao, ja bi mogao da gubijem ovdje. Full health, lagani pajk, brat. Znači fazom kod pajka, izgubiš 3, da te prebiju, te ko budalo, batiš jedno dugme i to je to. Moramo se pazimo, kjer. Bukvalno ti napisao ali izbocaj. Ali nema veze. Da, diskutujem. Ne znam što se događa ovdje, ali sve je u redu. Mislim da mogu da ubijem ovog lika. Sad definitivno ne mogu da ga ubijem. Kaže Caitlyn, that's unlucky. Unlucky je bio flash. Tako da, da, sjede i svi ljudi, kao što sam rekao, ovaj... Da,
Dodaćemo polo majice u shop. To sam rekao na... relax. Sad ćemo not a single ping on your int flash, so we keep secrets. Kažemo liku da ne pinguje previše, da možemo lepo gledamo game. Slučajno liko, da, nema veze, nije strašno. Idemo na buci na cloth armor, iako želim ovaj ovde soul, mislim da se do sutra neću recallovati ako budem čekao da mi prestanu soli spono, jer bi dobio soli od ovog ovde, vjerovatno od jednog od ova kripa, tako da. To sam mu rekao, nisi ti, ja napravim grešku, zeznam jednog kripa, on me pinguje kulu, da on baci in flash u kulu, ja ga ne pingujem. Pa mislim, trebalo bi da se razdvoji neka ovaj, jako lepa sinergija i poverenje između AD carry-a i supporta, ne da se pingamo ko ljudi. Ajde, kaže brada nasla, nema bici koronu bi, ma dobro, ne znam, imam mašinicu, nego mi je cool, gotivno i malo puštam brada, iskreno vam kažem. Kakve su te majice? Polo majice su one majice koje imaju kravnu. Majice sa kravnom, to sam onako malo... ovaj... ups. To su ovo majice, recimo, mislim da ja bar vidim kao malo elegantnije, malo zbiljnije majice. Znači nisu obične majice, nego majice recimo kad idete na neki, ne znam, idete neki date, idete na neki sastanak poslovni, idete u klub, gledate moj stream, a majica je brda kvaliteta, tako da može po kući se nosi realno koje ćete, tako da ono. Auć. Ovo je bolelo. Što je bolje, isto ili ve, zavisi koje sila. Ja ga nisam ignajtovo. Ja sam izim to maksimalno. Da. Mislim da će pogoditi headshot ispun. Dobro, probali smo. Brda physical damage, jako malo magic damage, mada se plašim ako uzem ninja tabi da mi neće biti dovoljno, možemo preživimo. A da odemo odmah na glacial, ne sviđa mi se ni to. Dobili smo bar jedan kill ako ništa drugo, ali... ajmo na Swift izvrte, malo brzo se krećem. Mnogo sam spor, to mi se ne sviđa. Ko hero si najviše igrao? Verovatno Luciana, nemam pojma. Ajde, kjer ti imam ruki ni mozak, pa dobar, to je. Sve je to sastavni deo solokija. Dok ja ne igram Caitlyn, braću težake solokije, to smo zaključili. Ajde ne, hvala ti brate, lepim rečima. Switch kaže, ja ne volim Odora, zato... znaš šta je fora? Poenta svega toga što sam joj rekao ranije je da će za svakog biti po nešto, brate. Ti možda ne voliš majice, polo majice, ali možda voliš, nemam pojma, voliš brate dres ili voliš duks ili tako nešto. Ok, ja sam izinto, ali ne, ja sad kao bežim, AD carry mi je mrtav. Kako mi je AD carry mrtav opet? Vidio sam na midu. I'm just inting now, ajoj. Ja sam izbjetao Viktora da bude sa pogrešne strane lane, odlično. Doduše sad misiju svi ovi ovdje, tako da u Pike je na midu. Ne Pike, nije na midu. Diskutabilno. Ništa, čekamo. Vaje, veoma direktna, sviđa mi se to. Znači mogu da me dive-u ovdje, ima aftershock, tako da bit će malo teže. Ali neće biti nemoguće. Kontrolova nema više da... lepko. Nice. No. Ovo je samo pogodio. Dobro, jedan turečat. Ne bi realno bilo ništa. Moram da čekam. Može čovjek, voli da bude go... ček, šta? Pazi, mi smo ovaj game u stvari lagani. Imamo OTP tima na topu, brate. Dobro, ovo sam mogo da basic, ono ne veze. Previše sam low, brate, veliki multi. Ne sviđa mi se da... da, okej. Neka pingu još malo, ćemo da ga stresiramo, markice. Neće se li kolem u stvari.
You're gonna back, no. Koliko je lik ovaj... Lik je pod velikim stresom, mora se opusti malo, vred. Što ako baca net da poka ljude, to znači da će vjerovatno da umre ako pa i krene na njega. Ili ću ja da umrem tako što skačem pred... pred hook, jedno ili drugo. Kaže, recimo stream smeje, ne znači mu ništa. Treba da mu pingujem miss, logo, ne, lik ne zna da si hito, ne veze, sve je cool. Imaš dagger, imaš dva, ne, imaš jedan dagger, okej, sam išli dva daggera. Da je Vi tu, on ovo bi uleteo sigurno. Čekaj, Kate, nam umireš, vrat. Alo, alo, pusti me, oblače ljuti. Jurim, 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 jurim. Lampa, ništa. Uhu, nešto! A, obraćao natrag, gdje si? Pa neće niko drugi, mislim. Ja sam bio u fazonu ono, ajmo se bijemo, ali ne znam ja. Dobro, vraćamo se nazad. Inače, da znate, Paranoia Trip koji je dobio skin zašto je member i odlučio da svoj skin da nekome ko ga dobije 1 na 1. Tako da, ne znam da li te istimalo dovoljno ljudi, ali... Ja mane, to je mali problem. Imaš, lagano. Mora samo da veruje, brać. I to je to, mi smo okej. 13 sekundi W, tako da Kate drž se, brate, nema šta ti kažem. Ne, ovo je loša ideja, Shen bije ko ludak. Svi mrtvi. Više. Dobro. Ja sad ne kriknem, brate, realno. Ne, realno ne kriknem. Au, brate, Lintova Kate. Kaže njih osmoro, ali niko nije dobio, dva brata nisu online. Lagalo, eto sad, ljudi znaju. Ne, ljudi, okej, iskreno vam kažem, znači ja bi... Mutovo bi ljude, ali... I to je ono što isto vam pričam, ako vas neko zaista tiltuje, mutujte ih. Znači, ako vas neko stvarno tiltuje, mutujte ih. Meni, iskreno da vam priznam, je ovo smiješno. Znači, meni je ovaj lik smiješan, ja ne mogu se naljutim na lika koji je loš. Meni je smiješno. I onda, pošto me stvarno, iskreno me ne tiltuje, neću da ga mutam. Ali da me 1% tiltuje, znači da sam 1% ljut zbog njega, ja bi ga mutovao. Tako da kažem vama, kad uđete u game, znači ako vas neko stvarno tiltuje, utiče na vas s tim što što radi, onda vraćo lepo uzmite i mutajte ga. Kažem, razlog zašto ga ja ne mutam je zašto mene stvarno, iskreno ne tiltuje. Dobro, gdje mi je wired, ne mogu da početim, ali ne veze. Tako da. Kaže, brzo pričali su uvek, Damljane, misliš sam li? Ma bože moj, nije strašno, ništa sam likovao. Nije, braćo, smak svijeta, bukvalno bi sutra prekstra dobio tu majicu, to jest dobit ću je i vidjet ćete sutra prekstra, tako da. I se bacilo flash. Mislim, mrtve Caitlyn svijedno, ali... Bar smo uspjeli da forsiramo dosta s njihove strane, uzeli smo kule na topu, tako da nije toliko loše. Kaže, mene tiltuje za tebe, dobro, to je druga priča. Dakle, vas tiltuje, onda nije loše, ovo je tilt practice u suštini. Vežbate kako da vas ne tiltuju ljudi koji igraju loše. Sam teo malkice XP-a, Tracer iz B, obrač. Nije bacio Q, a ne, ja sam se ispalio. Tilt simulator, upravo tako, obrač, ovo mi je kao ovaj...
Ne beni se ništa, Timotije, I got you, brati. Nije mi niko dovoljno blizu, plus nemam ništa nakon huka. Tako da moram da igram malo pasivnije. Evo što drugo, Felios pa dvojka, čekaj šta, može, što da ne, što da ne. Kaže, počne igrati solim, pa igram sve, brate. Vjeri mi da si na svakom streamu video bi sve pomalo igram. Najviše igram svoj main roll koji AD carry, ali mi dođe nekad igram, brate, druge rolove. Sama mrtav ovdje nisam. I mislio sam da sam mrtav. Dobro. Nice, odlično. Ovo je bilo vrednost, ovo je bilo i više nego vrednost. Ja sam support, tako da svaki put kad umrem za kill, nije toliko loše. Ja su je mrtav svakako. Onda možda baš i nije vredno. Kaže, lagano do soma lajkova. Ne znam na koliko smo sad braćo, ali bacite lajk. Podržite brata. Treba mi još malo, bilo bi super da imam stopo, če bi mogo da bitujem pajka, ali nema veze. Idemo dole, dimo što možemo da radimo. Support beskodin se rolo u meti? Nije. Samo što sam ja igrao loše. Mislim, igrala je i Caitlyn, ali trebao sam da prepoznam ranije da Caitlyn troluje. I trebao sam da napustim lane mnogo brže. To je poenta čitava. Jer ja nisam na vrijeme vidio da Caitlyn ne zna da igra. I onda sam bio u fazonu malagano. Inače možete bacite hook dok ste stanovani, fun fact. Šta? Laži igrica. Zar ne stoji tu? Ja sam totalno uzbunjen. What the fuck? Dobro, dobila je kill. Jedan po jedan. Nemanja, desi. 6k sun. Polako, brate, polako. Trudim se. Jednog dana i 60k. Jednog dana, bre, 100k. Samo lagar. Ade Kerry se žale da nemaju sposobnosti da iznesu late kao pre. Ja se ne bi složio, brate. Ja mislim da Ade Kerry sada mogu da nose game u late kao ranije, ali da imaju premalo impacta u late game-u. Tako da. Pa dobro, ovaj lik, mislim, šta znam. Mislim da ne zaslužuje permaban ova Caitlyn. Mislim, lik je loš, tiltovan je, ali mislim da ne zaslužuje permaban. Mislim, šta, mi imamo loše game-ove, brate. Malo je pretro s pingovima, ne znaš da pingovanje mu daš perma. Ne zaslužuje ova Caitlyn perma. Ne igra dobro, mislim, ali šta ima veze. Nije smak svijeta. Svi mi imamo dane kada igramo kao da smo boostovani. A za ovo Caitlyn možda mesec dana. Tako. Kaže, na 100k kakvim sponzori pršte? Da. Ne znam iz kog razloga, ali naši sponzori mnogo žele 100k. Tako da, jednog dana kad stignemo do 100k, ja se nadam da će biti nešto i naših sponzora. Ja zaista volim kad imamo sponzore odavde. Ovo sam izintovo. Ovo sam definitivno izintovo. Morao sam da prokujem aftershock ranije. Što pa ih sad radi previše damage-a. Ako ne prokujem aftershock, onda me previše brzo brsti da me ubije. Kako dugo igraš LoL, jel ti je dosadio? Igram 10 godina, LoL nije mi dosadio dalje, brate. Kaže, meni čudi što nemaš 100k, Damljene, bit će jednog dana, brate. 80% game iznesen ili top ili jungle, ide carry, ne nose kao ranije, zato što je game prebrzo gotov, slažem se skroz. Kaže, Šarić, hoću da kupim Blue Yeti na internetu, pola su loši, pola dobri. Kako misliš? Kupi nov Blue Yeti, brate. Nemoj kupuješ, ja, mislim, ja ne bi uzimao, ne bi uzimao polom nikako. Idemo dole, gore, ko zna. Zašto je izobasio te put? Zašto ne treba trčim brzo? Istao mobis. Malo više mobility u kombatu nije loše, mogu dođem neke stvari, ali... Timo je mrtav, što znači možda i ovaj lik mrtav nije. Dobro. Da mi stopoč. Ne možemo ni njega da ubijemo. Ja sam mrtav. Ja sam mrtav sigurno. Previše sam behind. Sam level 8. Čak i idem na tanky iteme, ne mogu dovoljno da nosim.
Kaže, idioti bacaju pare lika se to vjere samo zbog sabova. Da, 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 to je malo čudno. Jer, recimo, to dosta zavisi. Strani sponzori, njih ne zanima uopšte broj sabova. Znači, recimo, lupam, Minion Masters, UGG, znači, njih ne interesuje. Mogu da imam 6 sabova, brate. Oni su u fazonu, brate, ako imaš ljude koji te gledaju, koji te podržavaju, i ako imaš viewere, onda će da sponzorišu. Naši sponzori su u fazonu, pono, imaj 200k i nek te gleda 6 ljudi, lagano, brate. Ovo nije uspjelo. Stavim mrdnem ovdje. Ok, ti je loški. Kako znati kad Jin stanuje? Kad primiš damage od Jina. Kad primiš damage, primiš hard CC. Imaš, mislim se čak vidi indikatori tebi na glavi. Tako da. Kaže, naši su previše ograničenog shvatanja, da, da. Irelia, jednog dana, braća, jednog dana. Stoga znači, Ljubković, toliko radiš... Pa dobro, imam ja sponzora s vremena na vreme. Sutra, recimo, radim zadnji sponzorisan stream sa Minion Mastersom. I to je isto plaćeno, mislim, oni su me platili stream Minion Masters. Tako da sutra ću to da radim sa njima. Vjerovatno tipa od 11 pa do 1, to mi je plan za sutra. Da odigram Lola 3 sata jer ne želim da zapostavim Lol, znači bacim 3 sata Lola. I onda posle 2 sata Minion Mastersa. Tako da će sutra verovatno biti 5 sati stream. Prilike, 4-5 sati. Veljoviću, znam, mislim dobar šta se radi. Tako ti je to kod nas, vrati, ali... Fajta na loš, veoma loš build, iskreno. Idemo na taj lagani stil. A daj, Lisa, se stvarno plašiš, brate. Drži Timo! Drži Timo, a ti je, ne. A, var sam, pravo, što ćemo raju. Ne, brate, ne! Gdje se to dogodilo na streamu? Brate, ne mogu da verujem. A ja bukvalno ne mogu reći što se dogodilo na streamu, braću. Ja bukvalno ne mogu reći što se upravo dogodilo na streamu, braću. Au, tebra, glava me zabolo dok pleja. Brate, Timo je ukrao Barona. Izgubiš Barona od pečurke, brate. To je kod Morgana Pula da izgubiš Barona, braću. To je, ne. A, braću, ladno je... Timo sa pečurkom ukrao bi, ja ne mogu da verujem. Moraj se pazi, imaš pečurki ovdje. I ga Timo što baca pečurki, ima glavu. Au, braćo, ladno se to dogodilo na streamu, ne verujem. Neško ćemo moći se bijem ovdje li. No. I nije on neće radi jasno do duše. Ne, ovaj Timoti je faker, braću. Znači, Timoti je faker, braću. Timoti je bukvalno faker. Jasno je počeo da nosi game. Ja bukvalno ne mogu da verujem, brati. Timo je sa pečurkom ukrao Barona. What the fuck? Au, brati. Au, dobro, odlično, interesantno. Da, ne znam, zaista, ako... A što je način, sad ima šanse da bi mi game. Znaš što Yasuo polako dolazi do item. Urate, what the fuck? A nije sa auto tek se, mislim da Timo bio mrtav, brate. Ja sam prvično sigurno Timo bio mrtav kad je Baron pao. Možete mi kažete, nemam pojem. What the fuck. Sedali smo se na pola, smo family friendly. Hvalim se. Au, brate. Lik je ladno ukrao Barona. I sad, ovaj play nam je kupio 6 minuta u ovom gameu, bukvalno.
Znači imaš 6 minuta, bio je mrtav, da, znači pečurka je, nema šta. Ovu pečurku što je bacio kada je Lee skočila u repel i uzela barona. Pogodila je pečurka Elis i Elis je otišla u zonju. I bila je u zonji i ne mogla cancelovati, zato nije smajpala barona. Aha, to je još gore. To je next level outplay by Teemo, nije im dao priliku za counterplay. Ovo ne valja. Šen će biti brz. Biće mnogo brz. Dobro. Ne znam, nemam flash, da bacim neki flash flame. Nemam pojma. Mislim, okej, idu fokus na bot, ali šta je s bazom našom? Da, okej, ništa. Kate, pusti. Da, sad smo izgubili game. Easy. Čak i nije easy, izgubili smo ovdje sve ostalo. Okej, okay, nije easy. Begamo nast, kako se prokuje Aftershock? Tako što aplajuješ hard CC na protivnika. Stun ili fear ili tako nešto. Ne možemo defamo Caitlyn i out. Čini si divno dva inhibe i to je to. Uzmo. Ne bi gubio svakako, ali... Čekaj, kad sam ga povukao nazad sve, kako je... Kako sam dobio atršak. Kaže, šta li smo kupio Klari membera? Klara je kupila membera sama se. Idemo na... Još malo. Uzemo Nightsvao damo Yasuo zašto nosi jače nego Kate. Kate mora još malkica preživi, treba još jedan, dva itema prije nego što radi bilo šta. Klara member, da, stigli smo braću do 80 membera, tako da ozbiljna priča, zamisli, još kažem, još 20 membera stižemo do 100, znači 100 membera, ozbiljna stvar. A kada kreće EU Masters? EU Masters kreće u ponedjeljak 6. Va je mrtva. Mislim da je trebao da budu taranije, da bar CC-uje dok... Da CC-uje dok ide Caitlyn ulti. Ne bi imao veći presence tako, mislim. Nisam baš ne trebao se flashujem i presujem pritiskam flash i onda sam se flashovao. Šta je? Čekaj, šta? Caitlyn sam flashovala Jhinu u facu. Okej, okay, njen flash je bio gori sigurno. Caitlyn je u stvari samo dobar AD carry, on ne želi da ja filujem i onda filuje više nego ja. To je ovaj, to je plan. Kako može Klara se javi za skin na Discord? Još skin? Onda imamo skin više. Skin za još jednog memera. Kaže da nije tebe nikad ne bi igrao LoL definitivno, Damljane, ja se nadam da će isto priča biti za Valorant, brate. Iskreno, ja sam mega hypovan za Valorant, tako da vidimo. Znači, AD carry, Trist. Šta? Možda i nije. Zavisi za koju diviziju. Imam oči da je za tvoju diviziju Tristana znači AD carry. Ne znam zašto, ne znam i u kojoj si diviziji, ali Tristana znači AD carry. A ovako, generalno, mislim da je trenutno Felios možda i dalje najjači, do duše. Dobar čaj, imamo mi isto ovaj... Isto i mi imamo Vardom. Dobro, oni sad trebaju da krenu na Barona i onda s Baronom završi game, vidjet ćemo šta ćemo moći se držimo. Pa dobro, mislim, možda će i moći, ko zna. Vaj mora da ubije Jhina iz 3 basic, ako ne ubije iz 3 basic, Jhin će da je polomi ko budalo. Ovako. Na pečurku i mrtav je. Odlično. Kupili smo još malo vremena, to je najbitnija stvar. Samo pokušamo da ostanemo sad u gameu. Proziv je brata iz chat. Ko, ja? Što?
Ne, ja samo, ne znam koje divizije, kažem, ne znam, možda je lik i fazom plat 2, ali u plat 2 ti stane najbolje, ko zna. Idemo na mid, jel kasniš pupine kod 2-3 sata, tako nešto. Zašto nešto Klari sklopi video, zašto imate tu ideju da ja Klari nešto branim, braći? Ja sam prvi za to da Klara napravi svoj YouTube kanal. Što sam i rekao, znači jednog dana Klara treba, mislim, što se me tiče, treba sutra napravi svoj YouTube kanal. Daleko od toga, braći, ja išto da joj branim. Realno, prvi bi se subscribe-ovo ja na njen kanal, tako da... A ne, za koji Jana? A što sam ja igrao Jana Game? Da. Što ti... Da ti branim? Pa. By all means, please, sjeci na prvi klip. Gore, iskoristi Night Soul, dobro si mi rekao. Sad treba da nađem ja Soul. Mi ovdje nemamo ove loše. I što je najgore, ja sam veoma spor, to mi se ne sviđa ni malo. Ovo sam izvukao iz baze, oni se idu ka barmu da čiste. Nije, laže igrica. Trebam se recallem da refreshujem Vision Jin, se vraća nazad u život, ali... Ne mogu da dobijem Vision Fight kada ima toliko pressure, plus ima Umbra Glaive, što ga zaista stavljaju jednu veoma jaku poziciju. Klari ima već 170 subova, pa eto. Ne, ja vam kažem, braće, znači jednog dana, to smo pričali u stvari na Sapapu, pošto planiramo Klari jednog dana kad budu imali naš stan, da Jasu? Ne, Jasu, not like this, brati. O, no. A možda i OES. Pošto realno da je uletio unutra. Zašto je ovaj Windvall toliko veliki, vat? Okej. Mislim da ćemo doletim unutra. Da. Ne želim da iskoristim ništa na Jasa. Okej, uglavnom, kao što sam rekao, jedan dana kad budemo naš stan, plan je da usvojimo psa. I onda kažem Klari, možda napravi kanal oko psa. Znači, ono... Life of a dog ili ne znam nije šta. Može da napravi... Cooking channel, možda napriš to će, možda streamu ja hoće. Igri Morganu. Sviđam Caitlyn, drugačije ne mogu pobedim game, očigledno. Šta me ubilo ovdje? Magic damage, previše magic damage me ubilo. Dobro, ništa, ajmo ka loketu, da se nađe. Timo je spreman, pazite, pečurka na pečurku i to je to. On će ubiti Liz. Ja trčim, ja ulećem u njih, braću. Vidi ga! No! Timo, not like this, brate moj. Aj joj, brat. Timo je počeo da DPS-uje, počeo da DPS-uje Barona, ali problem je što ne može on s basicom dao damage-uje Jina, koji radi mnogo više. Aj, joj, vrati. MF sa majoneza i urnemes. Eee, da znaš, vrate, mogo bi. Majonez i urnemes, ne MF. Idit ćemo. Zano ti desi, vrate, uživaj čoveče. Da li jedan ne pokupiš, a tech speed item MF u high ilo, s obzirom dobiješ gomila tech speeda kroz W? Veoma u redu, da. To je sasvim normalno što je više. Ovo je diskutabilan trade. MF nam je previše behind, ona zaostaje item i po na Jinu. Tako da ona ne može nikog kontestuje Jina, to je najgore. Jasuo ide se bije, imam Homeguard. Mislim da Pyke može sam da ubije. Znam kako fura lik toliko brže od mene kad imam Sweetness Boots. Dobro, toliko o tome. Ti smo izgubili ki. Ajde, beži ti.
Rip. Ladno ga je pogodio, još Guna nema više noge. No, ja so... Feels bad. Feels bad, braćo. Timoti je spreman. Timo, ulećem u stan za tebe, idi ubij ih, please. Nemam. Gdje je? Na kojoj rasi, vidjet ćemo. Imamo nekoliko ideja. Ništa, ljudi, lagan GG's, mislim sam zaključio šta mi je ostalo da pobedim game na Summoned Rift, to je da igram Caitlyn. Ako ne igram Caitlyn, postoji solidna šansa da ćemo izgubiti game. Da, da. Ajmo, ne šalim se, neću igram Caitlyn, ali ono mogu da igram MF. Ne mogu pobediti bez Morgane, pa ne znam, ja ne mogu pobediti bez Caitlyn. Evo, zadnjih nekoliko dana, jedan game s Caitlyn sam izgubio, ali sam bio prefidan, tako da. Da li je Niko Pik izgubio finale Zvezdi? Pa nije, brate, best of 5 je, ne može jedan pik da izgubi best of 5 seriju. Jedan pik možda izgubi jedan game, ali mislim da čak i to je loše da kažeš, kao zašto Kekt nije uništio top, izgubili su. Mislim, ne možeš ti da kažeš, a Kekt moraš dobiješ 5 od 5 gameova. Realno, mislim da je Kekt su radio više nego što je bilo potrebno da se dobije čitava serija. Ja sam ključio da trebaš da igra Jinx makar first pick. Možda, možda. Provider mi je SBB, brzina je 220, 215, tako nešto iskreno. Bolje Kate nego MF, čekaj šta sad bravo, ćete Kate ili MF? Ajde se, nemojte mi odgovoriti jer ćete 50-50 da budete i neću znači što da igram. Upravo sam dobio tima opet, tako da je zaista svejedno što igram. Možda nije bitno. Potapanje kupu, za koga ne mišljaš se preseliti? Pa nećemo dogovoriti, još malo. Kate, Kate, MF, Kate, više ljudi kažu Caitlyn na duše. What the fuck, čekaj, gledajte Caitlyn, braću. Hej. Okej, ovo nisam očekivao. Timo... ništa, bar nema Pajka opet, ako je došao isti lik. Ljudi, hoće Caitlyn, ne mogu verovati. Ne mogu Jinx da pikam oko rano, inače bi uzao Jinx. Ljudi, da znate, znači, ovo će mi vjerojatno biti posljednji game za večeras. Sutra ću paliti stream i bit će 5 sati streama, znači sutra će biti 3 sata League of Legendsa i posle će biti 2 sata sponsorisanog Minion Master streama. Tako da čisto da znate, sutra imate 5 sati kontenta, verovatno ću upaliti negde oko 8, otprilike oko 8 sati ću upaliti stream. Ako LOL bude lagovo, možda budem zamenio, čisto da znate. Znači ako LOL bude brda lagovo, možda zamenim. Igram u Jhina, doduše, MF je mnogo bolje od Jhina nego... Da, moram da igram, šalio sam se s pitanjem, braće, moram da igram MF. Ne igram Caitlyn u Jhina. Nije loše, ali ako padne behind, onda je veoma loše. Sad sam vas istorlovao na maks. Uzet ćemo prestije, tek i sve ostalo ostaje isto. Okej, znači, planili da upalimo oko 8, i onda do 11 da streamujem LOL, i onda posle 2 sata snimujem Minion Masters. Ako LOL bude lagovo u 8, možda ću preći ranije na Minion Master pa se vratim na LOL. Ali znači sutra mi je okvirno plan 3 sata LOL-a, 2 sata Minion Masters. I kažem, taj stream će biti sponsorisan stream, to će biti posljednji sponsorisan stream od strane Minion Mastersa dok ne budu odlučili da se vrate, što se nadam da će biti jednog dana. Dax, ne znam koji imam paket, vrate, stvarno ne znam, veruj mi. Nemam ideje koji paket imam. Shine po satnici igra čempove, šta? Farm Machine s Caitlyn, istina, istina. Što traži Pipa, ko ću donati preko Mastercarte, Nikola ne bi trebalo ti traži Pipa, to je jako čudno. Postani member, brate, ako ću doniraš ispod 5 evra, bolje postani member. Nemoj taj skin. Evo, neću. Nećemo ovaj skin. Leona Sejuani, ovo, brate, su me pokopali. Ništa, moramo hard da stompom, ali mislim da je vreme da popijem čaj. Teo sam kažem pojedem čokolade, ali vidio sam čaj, tako da. Popit ćemo prvo čaj da me Klara ne iznabada i onda ćemo poslije da uzemo čokoladu. Što ne kaže, let's go to master? Trudimo se. Moramo Caitlyn malo više dignu. Kako imaš sve skinove, partner sam s Riotom. Kad će prestiž Mafit, ja se pitam. Kaže, Vujke, svaki put na tvoj stream izgubiš 3 dana zarema i zađe stream. Ne, dobio sam, juče sam dobio sva... Juče nisi gledao stream, brate, kako ne znam kako je 3 dana zarema. Juče sam pobedio svaki game. Ne radi link u deskripciji od introa, čekaj šta? Koji link ne radi? Minion Master ili? Kaže, može prvo Minion Master pošto je bolje late night toll, vidit ćemo. Šta nije, nije pivo u krivlju nego čaj, čaj je brate, čaj pijem, ne pijem pivo na stream. Sam misli za intro Phoenix. Čekaj šta? Pesma? Da. Stavit ćemo Spotify, my bad.
Juče bio taj stream, pre toga sam dobio svaki game. Da li sam igrao Warzone? E, iskreno ljudi, prvi put kad sam skinuo Warzone, bio sam u fazonu onako je. I moram da vam priznam, juče ili preključe, znači iskreno, juče ili preključe, chillovao sam i bio sam u fazonu, hajde da bacim solo Warzone, da probam ono Warzone. Znači, na prvi pogled mi bilo okej, okay, ali nisam bio nešto wow. I onda sam bacio solo, ali teams, solo squads, i dobio sam, imao sam toke nubove u protivničkoj ekipi, znači svi su bili očajni, uključujući i mene, ja sam mnogo loš. I onda svi smo bili loši i mnogo sam se zabavio, reći. Niko nije znao da puca, znači haos ono bio, znači gledamo se, brate, ne znamo li ti je saigrač ili protivnik, niko ne zna kupuje, jedva smo se rezovali međusobno. Znači vi ne znate koje vrištanje ono bilo. Igrao sam, mislim, 3 partije, imao sam po 5-6 killova u proseku po partiji, tako da ubio sam ljude, nisam bio loš. Gulag obično dobijam. Tako da iskreno, ne znam, igrao sam Warzone pre neki dan i bio sam u fazonu not bad. Zar nisam bio promo za Diamond 3? Jesam, bio sam u promo, izgubio sam 4 gamea i sad sam na 20 LP-a. To ti je život solokija. Sad zedim zašto ne mogu bez tebe u gol, please let me beat, why not, 5-0 enemy mid. To ti je tako, brate, to ti je tako. Evo nam vizu, Rocky. Peću, hvala ti, brate moj, to sam, Rocky, ne sam to čuo, na Nugatovom streamu, da, to je često na Nugatovom streamu. Peću, hvala ti puno, hvala ti na donaciji, hvala ti na podršci, lagana viršla, braćo, sad mi si jede hot dog, brate. Sad sam tužan, nešto nemam ni viršla, ni kifla. Feels bad. Peću, hvala ti, brate, na naciji, hvala ti na podršci. Jednu, lajno, ještek, Peću, podrži se, brate, nešto, hvala ti puno. To više kako će sve se završi, po ništa. Gledat ćemo još mjesec, dva, tri i to je to. I don't have the power. Okej, okay, idemo dole. Kaže, znam smrt svako od pao 2-3 vizije u Halo iz ovog mjeseca, tuga, bre, da, šta se radi, kako si ušao piju, tako što sam se prijavio, kad su bile prijave već davno, pre tipa godinu i po dana, nešto, i bile su prijave, kao ako si content creator. Može se prijaviš, ja sam kliknuo prijavi se, Riot me prihvatio, i onda sam od tada, mislim da sam već godinu i po dana u LPP-u. Mislim, realno najbolja stvar kod LPP-a što dijele skinove da vama dajem, iskreno. I ajde u ovim situacijama, recimo kod Valoranta imat ću pristup Valorantu, to je isto realno super stvar. Tako da sad ću imat ću pristup od 7. da igram Valorant, ja se nadam, trebalo bi. Tako da je to poprilično lepo. Ali realno mi je drago kad mogu vama da dijelim stvari, svaki mjesec dobijem po 20-30 skinova, što realno nisu male pare da kupujem te skinove. Još malo popromo za plat Computer Master, kidaj brate, srećno, nadam se da ćeš da pokidaš kao što sam ja kidao skate pred 2 dana. I hvala ti puno brate na podršci. Ovo ne valja, još malo pa promocija na plat 1. Moramo da se držimo, ali ovo li ona želi da se bije s nama, to mi se niko ne sviđa. Kad će to vratiti da se prijaviš? Ne skoro, baš je danas bila neka tema o tome. Neće skoro da vraću, iako su, ne znam, baš nisu previše otvoreni da otvaraju program iz nekog razloga, ne znam zašto. Ne znam da je protiv Gina, jer on kad vas krito imate low health, bukvalno vas ubija. To je nezgodna stvar kod Gina, jer taj execute damage mu je nenormalan. Dobro, uspio sam da izvučem kill za kill u ovoj situaciji koja nije bila toliko zgodna, tako da možda nije toliko loše. Gdje živiš u BG-u? Karabuna. Bez promo, čekaj šta bez promo? Gledam sam. Ajaj, brate. Treba da čistim ovo. Imam ga, nemam ga, imam levo. Uradio sam još 6 damage. Ali dobro, malo po malo. Kad ćemo vod? Pa šefe, uzet ću obzir kakve stanje s match historijem, ne skoro, brad. Dobro. Sviđa mi se Targon. Realno nemaš im Canona kad su uveli Targon u game. Znači ćemo polako. Ali da, to je fora sa LPP-em, realno ti skinovi koje dobijemo su predobra stvar.
jer uvek su novi, to isto nije kao dobijemo random skin, nego uvek dobijemo neki nov skin koji tek izađe. Tako da, ne znam, fore. A ovaj mesec dijelimo Darkstar Mordeo, što je realno dobar skin. I pored toga, opet kažem, najnoviji skin, či skin koji tek izaš. A koliko sam visok, 182, to se da kažem, šefe, ne, bukvalno mislim da neće u narednih mjesec dana rešiti ovo, iskreno. Odličan hook koji je zaustavio Riko. On istankovao cijelo moje E, što mu je... Stari, puno healtha skinulo. Ja sam relativno brz, ali će mi trebati QSS u ovom gameu pod hitno, jer Leona je prejaka. Fali mi sad AP MF. Probao sam Warzone, da. Kaže da prekamim, pa igraću... Pazi, igram Apex ovih dana. Počeo sam u skorije vrijeme da opet testiram taj kod, jer ne znam, neko mi prija. Ne mogu Klaro na gore da igra kod samo. To je najveća šteta. Šta? Ružna. Pa nemoj tako, Klaro. Oni se potrudili napravi igricu, ti njima to rekla. Ovo je bilo odlično. 60 damage-a na Gina plus easy cannon za nas. Ništa, ljudi, ružna igra, šta se radi? Unlucky. Sale kaže 900 ljudi na streamu 2 ujutru, znači, braćo, znači, dominirate. Inače, ako niste, obavezno bacite like, ako ste novi na kanalu, subscribeite se. Ne znam što je plan ovog trasha, ja nemam... Pa dobro, zašto je Yuri mog lika, nek mi neko objasni. Sad seđu, nema šta, bukvalno. Ma gdje si? O, dobio level 6! Let's go bre, bravo Nocturne, svaka ti čast. Da, htio sam nešto kažem što bi zvučilo veoma čudno, mnogo mi je drago što nisam. Odlično, uzet ćemo to, vraćamo se nazad, gdje opet Lik je dobio level 6 u ovom killu, Seđu se flashovala, moj basic isprtio, ovo je za nas odlično sve osim mog očajnog farma. Klara je hated, Klara je u pravu, da, su majice u prodaj, nisu još, sve je nažalost stalo, uzet ću obzir sa trenutnom situacijom što se događa u svijetu, ali ovaj, sa eto malo pozitivnije strane, pošto sam već likovo, tako da sad mogu o tome često, za neki dan bi trebale dođu polo majice, tako da stvar koju ću također dodati kad se raštiti s cijela ova situacija, sad je teško, ne rade ni ove kuriri, ni pošiljke, ništa ne radi kako treba, tako da čim se situacija smiri, normalizuje, šop će da se otvori, a eto dok čekamo dodajemo stvari, tako da će stvar koju dodajemo biti, biće... pola majice, koje bi trebao dobiti, kažem, svaki dan. Pa da ih vidite i na streamu i da možda slikam za Instagram, da možete i tamo da vidite. Pokušala flash auto attack. It was not very successful. I kad imate BF, nemojte zaboraviti što uvek pričam za last hitovanje, samo polako. Kad imate BF, veća šansa ćete promašiti kripa zašto žurite, nego zašto nemate dovoljno damage-a. Tako da... Kaže brat pritisnice, izvoli. Da, polo majice će biti biće lodnica. I baš su ih napravili ono mega high quality. Samo trebam da vidim koje su mi boje izabrali, jer sam dao nekoliko šablona, pa ne znam ni ja. Nisam ih ni ja još video, to je najjače. Tako da ne znam ni ja tačno koje su boje još izabrali, šta su radili tačno. Ne znam da su bile 2-3 ideje. Tako da ću ja saznati još malo. Ne znam, ovo je vjerojatno bio bit. Problem je što Leona dobija 6. Kad Leona dobija 6, onda smo nadrljali. Ne, sorry. Mora se povučen. To je 100, mora se povučen. Ja ne moram, mogu pušiti ako lud, molim. No, moram doći ima Vart, jer je playao već 6 godina. Leona s double killom.
i kada šavujete SMF, uvek napadete drugu metu. Da bi dobili lafte brže. Jer kad je Leonović dobila double kill, moram neko da odgovorim. Tako da ako ništa, bar ću dobiti jedan plate, 106 golda, nije loše. Više od 0 golda. Majice još nisu prodajene. Ceo shop se otvori kad se smiri cela situacija. Sve je okej. Okay. Ima 1200 golda. Čini mi se da se Ari vratila na bocaj. Da. To je vratila, rotirala se na bot. Znači, pokupimo jedan potion i sa Warhammerom se vratimo na bot. Imamo dosta adija. Kaže, savjet za Lux support, nemoj da igraš Lux support, molim ti, nije toliko dobro, iskreno ti kažeš, mnogo bolji supportova nego Lux. Savjet Morgana bot je da, auč, ne bacaš full range bind. Dosta ljudi kad igraju skillshot heroje bacaju full range skillshotove i to je generalno jako loše jer se veoma lako maši. Tako da obično želiš da setupuješ skillshot, da li je to trash hook, blitz hook, šta god, sa ovaj, sa nečim. Ili da priđeš nekom da basicuješ, ili da tvoj šta god ti setupuje, ili da si dovoljno blizu da ne mogu da dođuju, tako da ista je stvar recimo za blica, želiš da walk upuješ, baciš i pa tek onda pogodiš hook. Max range hookovi će rijetko kada rade. S tim da ako baš max range hookuješ, gledaj... Pa da me pogodio, da ne. Okay. Bacio sam instant... bacio sam instant heal, zašto sam mislio će me ignite-uje da probu da me one-shot-uje. S tim da me ovdje trash dumpsterovo ko budalu. Dobar pokušaj trasha da spriječi Gina da dobije kill, ali... da, ovo je bilo diskutabilno. Nisam samo uspio da je CC-o, ja sam preko zida odavde mogu da bacim EO ulti i to je to, bio bi bezbedan, ne bi riknuo. Not like this, brate. Koji bi klasio igrao i put u WoW-u? Ako išta novo budu releasovali nešto novo, a ako ne... Monka možda. Šaman. Je, realno bi igra šaman. Realno bi ja teo da budem taj smrda, iskreno. Šta fali? Da, realno bi ja bio taj smrda. Bio bi vuk i trčao bi oko stuba. To je sve što bi radio Rena. Samo bi video bi stub i trčao bi oko stuba. Ok, moramo da obratimo pažnju da ne intemo previše sa farmom ovdje. Ari zna da nemam heal jer sam joj bacio heal bukvalno u faci. Ali ovaj Jin i Leona se u stvari prefidaše. To mi se ne sviđa. Rotiraju se nazad na bot, Gangplank skill je bolje od Riven. Nocturne je 6-1, ali boga mi previše blizu za Nocturne koji je 6-1. Posle ovoga neću igrati večeras, da ljudi. Znači odijem još ovaj game i onda palim. Sutra će biti 5 sati kontenta, tako da imat ćete sutra brda, brda streamova. Ari možda me dobije 1-1. Možda me one shotuje bukvalno. Tako da moram da se pazim. Dobro. Sad se rotiraju na Drake-a. Ja imam ulti. Nije mi jasno zašto je Ari na botu. Mislim, možemo svapamo, ne moramo. Dobijem solo XP, nemam pojma. Kažem, problem je što ako baci ulti... Ona će baciti jedan ulti, pa će baciti GLP, ona će me usporiti i onda ću morati se flashujem ovaj, da bi dođao čar. Jer to je jedini način da mogu da... da dođem taj čar. Osim ako baš nije loša. Gdje se ne desi, brate. Jin ima PKD 314... Nije loš, nije loš. Aspis 10, brate, što ima? Znači, imamo polako, uzimamo to. Na midu mi je mnogo bolja situacija za farm, jer je kraći lane. Tako da imam dosta više prostora da bežim. Jedini problem je što je Jin prefidan sad. Zadnji put kad sam ga vidio nije bio ovoliko jak. On ima Essence River BF, ja nemam ni Essence River još. Naravno imam upgrade-ovan boots, ali opet to nije Essence River. Te upgrade-ovan boots. Pink Panther 10 štima. Danas smo kasnije igrati, pređemo. Hvala puno, vrati. Hvala vam puno. Fali mi 900 golda da imam iste iteme kao i on plus boots. Tako da u stvari nisam toliko behind, samo sam se odlučio za drugačiju itemizaciju.
što nije nužno loše, jer meni treba Mercs. Imaju Sergio, imaju Leonu, čak i imam QSS, verovatno će mi trebati način da smanjim dužinu crowd controla koja je na meni. Monk nije meme. Šta, možda bi igrao momka, šta fali? Nisi joj dao, dobro. Ja bukvalno nešto radim, znači idem na mid da ispušam, oni su mi mrtvi opet. To je jedino što sam mogu da uradim u situaciji, bukvalno. Jeste se pojavim da ispušam mid i to je to. Da li mislite da Nikola TSW imaju šansu da uđu u Let's posle EU Mastersa? Zavisi što urade na EU Mastersu. To je jako bitna stvar. Mislim, jako vam je bitno da se pokažete dobro na EU Mastersu. Kao što je recimo Milica. Znači, Milica se pokazao fenomenalno. Giantsima došao, nije pobedio, ali je vratno došao do finala i realno je pokazao da je jedan od najdominantnijih midlanera na EU Mastersu. Tako da mislim da bilo ko od naših igrača, ako pokida EU Mastersu, i ako ta ekipa recimo uđe negde u top 4, mislim da postoji realna šansa da uzmu, da uđu u Let's. Kažem da si Flex Shine majice, bit će ludnica, braću, ja kažem, jedva čekam. Verovatno ću večera sutra da saznam tačno kada ih dobijem i onda ću nosit ću ih i na streamu, mislim. Čim budu došle, tako da ćete vidjeti... Vidjet ćete na streamu. Sad imam iste iteme kao i on, samo što je prvo što sam sad vratio, mi je malo više itema. Da. Za pickaxe. Imamo isto golda, ja imam kad malo bolje razmislim. Ne znam na koju foru. Imam više plate-ova nego on. Da, ima toga. Da li je druid interesantan? Igrao sam druida, Ferala sam igrao. To je prva stvar koju sam ikad igrao u WoW-u. Tako da, nemam pojma. Možda. Nije previše dugmića. To je problem. Tu što sad imaju svi. Šta je LEC? LEC ti je evropski, najbolje evropsko takmičenje. Fali mi što šaman vanim, ne znam bilo kome možda igrati šaman i bilo što, pa ja sam igrao warrior u šamana, brati, i nisam mogao raditi ništa, tako da. Šaman je više nim, jer mrzim da igram protiv šamana, brati. Da li sam igrao Doom, jesam video nov? Ne. Nisam igrao Doom, nisam video nov, što znači. Sejuani možda mi ubio ko budalo, iako je samo level 8, možda i ne može. Ok, sad je level 9. Nocturne i Cassio me nose za sve pare, a nisam im dao ništa. Koliko će koštati? Ne znam ljudi, nemam pojma. Jer forešt je neodređen te cijene, ne znam ni koliko košta da se naprave ni ništa. Tako da nemam pojma. Ali čemu budem znao, kažem reću. Šaman uvjerenje na grublji nerealan, ma Šaman je uvek nerealan, brate, nemaš mu ništa. Znači igram warriora, brate, trčim ko budala oko zida pola sata i umori mi se ruka i predam se, brate, i budem u fazonu, evo, brate, aj pobedi me kad si to kiše ljadine. Šamani u areni tiltuju više nego solo queue 10 godina, znači više me, evo iskreno, znači više sam se istiltovao u jednom meču protiv šamana u areni nego za 10 godina lola koliko sam se tiltovao, sve ukupno čak i kad sam bio Draven OTP. Znači da se razumem, eto. Znači, toliko je glup šaman u lolu. Znači, jedna arena protiv šamana je jednako 10 godina frustracije u lolu. Pa vi vidite koliko je nezabavno igrati protiv šamana. Skoro je bacio kojem kroz prozor, bukvalno, skoro nisam sebe. Glupavi šamani, vukovi bez cooldowna, nije u redu ljudi, pa nema smisla. Još klenzuje slove i dobije movement speed i nema cooldown. Kako je to fair, brat? Ko je smislio, brate? Kome je palo na pamet? E, daću ovom liku... ja ne znam. Zamisli Queen ulti da je instant. Pa te klikuš, pristaš dugme i on Queen dobije mu... Pa nije u redu, pa nije do... Kako možda bude dobro? Ne možda bude dobro, brate. E, daću heroju, gomi boots koji se ne prekida u kombatu, onako red da radi. Nek se, još izgleda cool, pored svega, na to sam ljubomoran, brate, izgleda kao ovo. Okej, neću više o šamanima da pričamo, nije u redu tilt. Glupavi šamani, stvarno nema smisla. Ali dobro, nema veze. Jin je uzeo crveni buff, mi idemo gore. Sjetio sam se tog stuba i tog vučka koji je trčao u krug i sve mi se vratilo, brate. Glupavi šamani koji ih izmisli. Ne. treba mi Klara nešto jače. To je zvučilo pogrešno. Ne tako, braćo, ne tako. Ništa ne pomaže protiv šamana, braćo. Protiv šamana ne možda igraš ništa, izgledeš iz game, brati, ne mučiš za džab, odigraš malo lola, brate. I upadu ti neki inter i malo se opustiš i to je to. Marko, gdje si? Kako sam trebam menjam trinkete? Ako si jade carry i došli do levela 9, trebaš da menjaš trinket.
Ne znam gdje je ovo tu otišlo. Idem još jednom u... A, buto! Ne, neću. Ne. Brat se kao nije Hunter, gledam, znam kao petu, imam pa se mi sjeća... Pa jeste, brate, to ima smisla. To mi se sviđa, sudija. Imaš plan da biješ glupove šamane. Ne, realno, ako postoji šaman u gejmu, brate, treba da postoji jedan klasa koji zove buldožer, brate, i ruši zid, brate, i ga sruši, onda on trči da oće poslije. Tako je, po kome ti priča. Na bombu protiv korone, veliki monstra. Inače, brat čije, koji me uvek pozdravi u chatu, i čije ime nikako ne mogu da... Ouuu, sam ih... Čekaj, Lona, stani. A ne, to nije bilo redno. Sve cool, lagano, ovo je samo bio beat. Ovo je samo bio beat, braćo, na kraju sve ispade kako je trebalo. Pošto sam rekao da počne da pričam priču, brat koji me uvek pozdravi u chatu i kažem pozdrav za brata čije ime ne mogu da izgovorim, nisam našao previše family friendly način, ali na kraju smo zaključili da je zlića, braćo. Da je zlića, pošto jedino to mogu da kažem da zvuči i ole ok kad snimam za TV ili tako nešto, tako da zlićo, brate moj. Hvala ti puno na donaciji, hvala ti puno na podršci i ovo je mene zabolelo. Lagano, i dalje ovaj... Moj basic nije prošao, mislim mrtve je svakako, ali sigurno će proći basic. Uglavnom, brat, zličo, hvala ti puno na donaciji, hvala ti puno na podršci. Znam, brat koji uvek tu na streamu, uvek pozdravi brata, a ja njegovo ime ne mogu izgovoriti, tako da... Hvala ti, brate moji, na ogromnoj donaciji, hvala ti puno podršci i jedno lagano srce za brata. Podržite brata koji mi je žakao. Zličo, hvala ti. Igrao sam zajedno sa Lulu. Da, jesam. Idemo na Infinity, idemo na Crit, idemo na nešto ovako. I idemo do Lonion. Zličo, hvala ti puno, brate, još jedno na podršci, hvala ti na donaciji. Prozirom fizioviše, ba nemam pojma te. Prolazio sam kroz veoma kritične situacije cijelom životu. Kaže, i u ovoj meti, pa nije da ne može. Imao nekoliko tilt u areni, ne. To sam čuvao za privatnost svog doma. Kad ćemo challenger, kad budem igrao Caitlyn 100 gameova za redom. Možda. Ljudi da znate, znači sutra se viđamo također na streamu. Tako da će biti 5 sati koncerta, 3 sata lola, 2 sata Million Mastersa. Verovatno će biti i Million Masters koji će biti full chill. Znači bacat ću možda kupim avanturu pa prelazim avanturu, vidjet ću šta ću da radim. Ali, znači 2 sata Miljona, 3 sata sola. Josipe desi. Kaže, Buffy njegovo ne može moje, ne znaš. Filipe F, F, Buffy, Buffy, Buffa, desi. Štim? Idemo na... Idemo da vašimo game. To je to. Možda i nije to. Jeste to. Parola, beži od ove Ari koji zaleđe. Ona je bacila njim zadnji čar da skoči u nas. Ona je samo loše. Se Johnny se bukvalno vraća u moj ulti, kako je to bilo pametno? Ajmo se vidimo. Pa jako lepo, braće, moram da priznam. Imamo 15 sekundi, završimo game. I pobedili smo nešto danas. Potrudili smo se maksimalno, uspjeli smo. GG. Prelepo, braću, odličan ulti, dobra količina damage-a i konačno smo uzeli jedan win danas. Pazite, eto, to je ono što vam pričam o solo queue i zato vam uvijek kažem što ljudi pitaju kako se nerviram kad gubim mnogo partija. Ljudi, znači nekada vam dođe dan gdje pobeđujete sve, nekada vam dođe dan da gubite sve. I realno, danas je takav došao dan da smo gubili sve, ali smo uspjeli da dobijemo jedan game, a ti se vrati. A realno stream, 2-3 stream, kad u subotu ili kad sam streamao, sam pobedio svaki game, tako da... Nekada ljudi dobijete, nekada gubite, šta da se radi. Plus 20, što je plus 20, minus 20, MMR mi je blago zbunjen. Lucijane, ako si AD carry, uvek plavi trinket, nikad crveni. Zavisi koji si roll obično. Ako si jungler, ideš na crveni kasnije.
Ljudi, lagan žiži u chatu, mi smo gotovi za večeras 2 ujutru, tako da odo nešto da jedem, malo izblej, možda snim neki Titan Quest ili odigram malo koda, nateram Klaru. Ja se nadam, ljudi, da ste uživali, da vam je bilo zabavno. Sutra se vidimo 5 sati na streamu, tako da ćemo se družiti brda, igrat ćemo i solo queue, igrat ćemo i Minion Masters, tako da eto, imat ćemo dosta, dosta druženja. Ljudi, vama laku noć, još jednom nadam se da ste uživali, vidimo se sutra, ja se nadam u 8 sati, možda bude i ranije i kasnije, nemam pojma. Također, svi memberi, pogledajte obavezno member post. Ljudi, najjači ste ikada, hvala vam na ogromnoj podršci, još jednom, bukvalno ste pokidali. Vidimo se sutra, valjda oko 8, ali znajući mene, verovatno u 10. Laku noć i vidimo se na sljedećem streamu. Ćao. Sve sljedeće strife. Čas.